Dobro večer, Ćirilica. Ovih dana pojavilo se u medijima neko saopštenje, neke nevladine organizacije da emisiju Ćirilica treba ukinuti. Ja sam se s tim potpuno složio. I rekao sam da ću preći na latinicu, da budemo kao ostali sav normalan svet. Ali ne bih zloupotrebljavao emisiju privatne svrhe. Pred nama su bolne reforme, po ko zna koji put krećemo u reforme, sa velikom nadom da ćemo ovog puta uspjeti da te reforme sprovedemo. Kad reforme ne uspeju, obično se reformatori žale da ne postoji politička volja, da je bilo političke volje, reforme bi uspjele. Ne znamo šta će se ovog puta desiti. Profesore, kako gledate vi na to što reforme u Srbiji vrlo teško uspevaju? I ostaje se uglavnom na rečima. U istoriji Srbije u zadnjih 50 godina većina reforme je preduzeta je sa namerom da se ništa ne promeni. To je bila njihova suština. Jer su to bile oktroisane reforme, reforme inicirane od ozgo, koje su više bila jedan semantički kišobran da se stvari ne promene. Uzmimo reformu 61. 65. pa Ustava 1971. pa 80. godine dugoročni program, pa 90. godine razbijanje Jugoslavije, pa 2000. Međutim, sad se možda desi da tako ne bude iz prostog razloga što je resursi kojima se pokriva izostanak reforme bivaju sve manji i manji i što smo mi sad objektivno oslonjeni na spoljne finansiranje, a kreditori će otprilike verovatno insistirati da budući dužnik, jel, ostane u kondiciji da te dugove vraća. I na neki način je to reforma koja, i to je ta velika podrška koju mi imamo za reforme spolja, vidite kako se priča, svi to podržavaju. Prosto vi kad uđete u matricu Svjetske banke, MMF-a, to je potpuno i prirodno, jer ti sebe doveo u situaciju da zavisiš od spoljnih izbora, a onda svi ti aranžmani podrazumijevaju da se postupa po nekom hodogramu, da se sistem revitalizuje na ovaj ili onaj način, sa ciljem da vraća dugove, na neki način. I u tom smislu, stvari možda mogu biti bitno različite i da se ne ponovi situacija koja je bila sa ranijim reformama i reformatorima. Ali to podrazumijeva čitav niz rešavanja, čitav niz otvorenih pitanja. I sad imamo situaciju da je po prvi put javno definisano šta nije dobro i to dosta taksativno govorimo o ekspozeu. Inače, ovo što je vladajuća struktura radi, da je sa neke strane relativno jasno i definisano kuda se želi ići i na spoljnom političkom planu i na unutrašnjem ekonomskom planu, da su napisani neki koraci koji treba da se iz jednog stanja, iz jedne tačke A u tačku B da se dođe, ali tu će, ja mislim, nastupiti strašno mnogo otvorenih pitanja, ja se toga i bojim, jer jedna je stvar da ti kažeš, ok, stići ću tamo, ali možda da stigneš na različite načine. I bojim se da ta podrška za reforme koja postoji, mi imamo dva nivoa podrške. Mi imamo situaciju da po prvi put vladajuća struktura ima ogroman politički kapital, izražen u broju poslanika od 200. I to je zaista jedan ogroman potencijal i više nema isprike nikakve, što kažu Hrvati, da se nešto ne desi sad, ima se politička moć da se nešto desi. Nisu krivi politički protivnici, nisu krivi ni koalicioni partneri. Da, sad je to je dobro, situacija je čista. Vladajuća stranka u kampanji nije mnogo obećavala, što je također dobro. Međutim, javit će se možda drugi problem. Znate, to je kao u mojoj profesiji. Jedna je stvar šta profesor kaže, a druga je stvar šta su đaci čuli. Ja se bojim da naše stanovništvo je čulo, svako je čuo ono što želi da čuje. I svako jeste za reforme nadajući se da će one pogoditi druge, a ne mene. Tako da ja znam kad je uveden ovaj porez, recimo solidarni porez, čiji sam ja bio obveznik, to je sa radošću dočekano svi ovi koji nisu plaćali porez. To je njima donijelo jednu vrstu uzbuđenja. E sad kad kažeš 10% svima, e sad je malo, tuga je već na licima mnogi. Znači mi imamo situaciju da su bili izbori i to je rezultiralo ogromnom političkom većinom. Međutim, kad se malo analitički pogleda šta se u stvari desilo, koliko je ljudi glasalo i ko je glasao za vladajuću strukturu,
onda se vidi da je to 50, pa pola od 50, to je 25-30%. Ja se bojim da će se tu u toku reforme već pokazivati kad dođe na naš prag kućni, kao što baš mene nađe da otpustiš i tako dalje. Svi su za reforma samo da ne uđe u njihovu kuću. Pa, suština je bila u tome, ta percepcija da ću ja biti zaštićen. Korisnik reformi, a ne onda žrtva drugo reforma. Recimo pitanje, mislim to je po meni važno, strašno pitanje, da ne postoji saglasnost kod naroda, narod ne razume o čemu se radi. Znači svi smo se sad složili od vladajućih struktura do običnog građana da država ne valja. Da je problem sa državom, da je skupa, da je neefikasna, da je ovakva, da je onakva i tako dalje. Ja sam govoreći na jednom velikom skupu mali srednji preduzeća, gdje oni sada grme preduzetnici, potpuno prirodno im se smanji porez, svake vrste porez. I to je prirodno da oni to žele. Ja kažem ljudi, mi samo smo saglasili se da država ne valja. Većina sad misli da ne valja. Ali mi ne znamo kako mi hoćemo državu. Hoćemo li državu liberalnu, ili hoćemo državu socijalnu? Hoćemo li državu pravnu ili državu revolucionarnu? Znači, liberalnu državu vi hoćete, reko, kad plaćate male poreze, to je liberalna država. Ali kad hoćete da se lečite, da imate socijalnu pomoć, da imate porodinsko, trudničko, onda hoćete socijalnu državu. Pa te dve stvari ne ide zajedno. A puna su vam usta pravne države, što je dobro i što će vjerojatno nas Evropa terati u to. Ali većina ljudi, ja srećem ljude po ulici, oni priželjkuju revolucionarnu državu. Kaže, ima, treba da se onome otme, s pravom ili ne. Ja sad ne ulazim u tome, ali ljudi percepiraju da je mnogo nepravde, da pozicije društvenih grupa nisu regularne i da će se vršiti veliko tumbanje. Što će se možda i desiti. Tako da mi nemamo predstavu još uvijek jasno, sa svim konsekvencama, u stvari kako ćemo doći do tog željenog cilja. To znači, verovatno će svijet, MMF, Svjetska banka, nas terati u neku vrstu liberalne države. Pa ćemo onda imati čitav niz, da vas ja sad ne zavaram, istorija je puna je, mislim, spektakla. Evo primjera rad u ovoj novoj vladi. Najsimpatičniji mi je ovaj Vulin, ministar. I on je čovjek bio levičar, Che Guevara, i on je sad dobio resor rad i zapošljavanje i treba da donese zakon, jedan rigidan zakon koji je neoliberalni zakon, to će se verovatno tražiti, da radiš, a da ne pitaš za platu i tako dalje. Znači, prosto istorija je puna toga. U Srbiji, radiš, a i mene, ne baš, za mene baš zanima, recimo, ja ću baš pratiti to, kako će on sad to da objašnjava, ako je pre dve godine grmio protiv MMF-a, protiv imperializma. Protiv Prištine grmio, pa je bio ministar za Kosovo Metohiju. Pa ne primjera radi. Ja mislim da je njega ovaj Vučić vrlo dobro izabrao. Pa ja isto mislim da obavi baš taj posao koji... Kad se kaže reforma, podrazumeva se da trpimo određeno vreme i da posle tog trpljenja će da nam bude bolje. Tako, to je preduslov za svake reforme. Ali mi eto nismo trpili, pa nam jedna reforma nije uspela. Pa mislim da mi stalno trpimo još od... I bez reformi i s reformom. I sa reformom i bez reformi, da. Nama, ja mislim, otkako smo se rodili, nama su stalno pričali da živimo tako siromašno, siromašnije nego Nemačka, šta znam, zapadni svet, da bismo tamo u nekoj budućnosti živjeli bolje. Mi to stalno imamo tu bolju budućnost, ja mislim da zato niko ne veruje u te reforme. I prvo, u reforme ne veruju ljudi zato što se one nikad ne odnose na one koji su reformatori. I ja moram da kažem da sam ja vrlo pažljivo slušala ekspoze prvog potpredsjednika vlade, a sada premijera, i stalno sam se pitala, to jest priviđalo mi se, da uporedo sa tim što on govori teče pored njega jedan život, čiji je on također kreator, a koji je potpuno suprotan tome što on govori. Evo, da vam kažem, ja stvarno se pitam, on je, recimo, jedna od stvari koju je on rekao da neće se obazirati na štrajkove. Međutim, za vreme dok je bio prvi potpredsjednik vlade, a isto tako najmoćniji čovjek u Srbiji, on nije tako se ponašao. Svako ko je imao priliku da negde blokira prugu, njemu je prvi potpredsjednik vlade izašao u susret. I sad ja jedva čekam tako jedan prvi veliki štrajk, da on pokaže da to što je do sada radio, neće više raditi. Ideal svih reformatora je Margaret Thatcher, koja se brutalno obračunala sa rudarima, sa štrajkačima i koja je uspjela da stvori od Engleske, koja je bila potpuno devastirana kao država, modernu državu, i to je taj tačarizam, reganizam koji su obeležili
80. i 90. godine u ljudskoj istoriji. Da li sada postoji volja da se ono što je napisano, što je izgovoreno, da se to sprovede po svaku cenu da bi reforma uspela? Ja moram da skrenem pažnju isto da je potpredsjednik vlade juče citirao Tonija Blera. Dakle, mislim, to za mene nije uopšte beznačajna činjenica. Tony Blair je, dakle, poznat po svom trećem putu. To, dakle, da budem vrlo pojednostavim kratko, to je u stvari neka socijaldemokratija koja radnike više ne priprema da se bore protiv kapitalizma, nego da mu služe. Da mu, dakle, da tako rade i budu tako spremni da ostvaruju najveći profit u tom kapitalizmu. I meni, mislim, program koji je juče izložio novi premijer, meni potpuno liči na to i vidim da je to njemu, to će njemu biti uzor. Tako da, ne znam da li se tu može govoriti o tačarizmu, nego upravo o ovom što mi ja govorim. Dok nisu reforme počele, ti si se uvek zalagao za reindustrializaciju Srbije i ministar privrede novi je pomenuo da će i on se boriti za novu industrializaciju Srbije, jer su naše industrije tokom svih ovih decenija, ratova, sankcija, reformi, tranzicije, naša privreda je na kolenima. Govori se da smo pred bankrotom, da su građani izgubili radni elan i od svega toga jedino je istina da smo pogodni za strane investicije jer je ovde najjeftinija radna snaga. Pa bojim se da niko nije pomenuo pitanje industrializacije. To nije svakako pomenuo premijer, ali nisam čuo ni da ministar privrede isto tako nešto govorio. On je govorio o nečem drugom večeras u prvom obraćanju našoj javnosti i to je mene pomalo obradovalo, to njegovo izlaganje, jer on govorio o stvarima koje meni, kao profesoru koji godinama predaje ekonomiku i industrije i koji se zalaže za ponovnu industrializaciju Srbije, odgovaraju. On je rekao da će to biti kombinacija, ili sam ga možda ja tako razumeo, formiranja nedostajućih tržišnih institucija, podizanja njihove efikasnosti, stvaranja posebnog tržišnog ambijenta, ali i efikasnije korišćenja postojećih posebnih mera uz uvođenje nekih novih. Daj Bože da to bude tako, ali je neverovatno da, na primjer, srpski premijer govori o 3 sata, a da nijednom rečenicom, nijednom rečju nije pomenuo industrializaciju. Ja mislim da ljudi onda nisu razumeli o čemu je problem u ovoj zemlji. Ili možda ja grešim. Možda ja naivno verujem da ova zemlja apsolutno nema... Ti naivno veruješ, pošto predaješ nepostojeći predmet u Srbiji, ekonomiku industrije, pošto industrije nema. Industrije ima, ali je ima u tragovima i nema je onoliko koliko imaju sve naše zemlje. Ono još malo što nije propalo. Što nije stiglo da propadne. Dobro, ima neke industrije koja je u procesu privatizacije relativno dobro prošla, ali je to naravno nedovoljno. I mi smo zemlja koja kaska iza zemljama u okruženju, ponio učešće industrije u BDP-u. Mi smo zemlja koja kaska za Europskom unijom. Mi smo zemlja koja kaska za najrazvijenijim zemljama sveta po nivou industrializacije. Ja samo ne razumem kako ljudi misle da reše najveći problem ove zemlje, a u ovom trenutku najurgentniji je, da kažem, ogromni fiskalni deficit, izuzetno brz rast javnog duga. Samo da podsjetim, mi smo od 2008. dakle, pre izbijene ekonomske krize, do danas povećali javni dug sa 8 na 21 milijardu. Nema veze koje su to vlade bile, ali to je jedan spektakularan rast. Ja ne vidim načina kako je moguće servisirati taj javni dug, kako je moguće obezbediti za ovu godinu 1,1 milijardu evra samo za servisiranje kamata, ako nemamo realnu proizvodnju, ako nemamo izvoz. Gospodin Vučić ništa o tome nije govorio. On je govorio o raznim stvarima, sa mnogim stvarima se ja slažem, neke stvari moram da priznam da ne razumem. Očekujem ovih dana da će svako ministarstvo napraviti operativni plan svoje aktivnosti, gde će sasvim jasno naznačiti šta će uraditi u kratkom, šta u srednjem, šta u dugom roku. Ali od gospodina Vujovića najviše očekujem zapravo. To je za mene ključno ministarstvo. Mada moram da priznam da ne razumem kako ćemo razvijati industriju ako nema ministarstvo za industriju. Imamo neke mnogo nelogičnosti. Naprimjer, imamo ministarstvo za trgovinu, turizam, za poljoprivredu, infrastrukturu i imamo ministarstvo za privredu. Pa sad, zaista se onako za mene pitanje, ja razumijem da će se ljudi baviti... Šta je industrija ako nije privred? Gledajte, ja razumijem da će se ljudi baviti, resorni ministar bavit će se poljoprivredom. A da li će se ovaj čovjek koji se bavi privredom također baviti poljoprivredom?
jer je privreda samo sastavljena od ovih delatnosti. Ali nema veze, sve jedno je, ali je važno da je iz svega ovoga izostalo Ministarstvo za industriju, što u stvari meni sasvim jasno govori da su i ove reforme smišljene. Ali govori se da je to prevaziđeno, da Ministarstvo industrije postoji samo u komunističkim, socijalističkim zemljama, a da u modernim zapadnim društvima to ne postoje. Mariću, niste daleko od istine. Ali zato što... Ja sam pitao moje studente na početku predavanja ove godine. Kada biste vi bili u prilici da birate, da se zaposlite u IMT i u Societe General Banku, gde biste izabrali? Od, na primjer, 50 studenata... Svi su izabrali IMT. Ne, od 50 studenata koji su bili tog dana na predavanjima, samo jedan čovjek je rekao da bi se zaposlio u IMT. Ja sam ga pitao zašto. A onda ste ga poslali na sistematski lekarski pregled. Ne. On kaže, zato što mi je tamo radio deda i otac. Znači, to je njegovo opredeljenje i ja to razumem. Ja njima ništa nisam zamerio. Evo, i vi kažete večeras, a i mislim da je to uopšte kod naroda stvoreno jedno predubeđenje, kad kažete industrializacija, pa pogotovo kad kažete reindustrializacija, svi ljudi misle socijalizam, da imamo petoletke, a ne razumemo, na primjer, da je danas Kina druga industrijska sila sveta, najveći svjetski izvoznik, najveće svjetske devizne rezerve, džin koji se razvija godinama po stopama od 10%, ima učešće industrije u stvaranju BDP-a preko 50%. Mi to ne razumemo. To je za nas izla španska sela. Cjelokupna svjetska industrija se presela u Kinu. Nema je ni u Evropi, nema je nigde. Ali ne znam da li se sećate pre nekog vremena kada je bivši nemački predsjednik Šreder rekao, sve je bilo u redu dok je naša industrija, ali prljava i radno intenzivna, odlazila u Kinu. Problem je nastao onog trenutka kada je počela da ide i ona high-tech industrija. Onda se postavilo pitanje ko će plaćati poreze nemačkoj državi, ko će zapošljavati nemačkog radnika i ko će na kraju obezbediti nama penzije kad budemo stari Nemci. Tako da nije to tako jednostavna stvar. Globalizacija imala jedan pravac. Ako će Srbija obezbedi penzije kad na jednog zaposlenog dolazi jedan, a možda jedan i po penzioner? Ko će to da izdrža? Srbija je zaista zemlja čuda. Ovdje imamo zaista nenormalnu situaciju. Ovdje u Srbiji najbolje da odemo svi u penziju kad bi neko htio da nam isplaćuje te penzije. A onda kažem da probleme sa tim penzijama imaju sve zemlje Evrope. Zbog procesa staranja. To sve zemlje imaju te probleme. Da, ali imaju rješenja. Da, imaju rješenja Nemačka, Italija i još Irska možda, koja nema taj problem. A sve ostale sad zemlje prave reforme penzijskih sistema. Dobro, ali te njihove reforme su u smislu produžavanja, da kažemo, vremena odlažene u penziju, produžavane godina. Pa, produžavane do 70. Ali to je prosto posljedica činjenice da se danas u Evropi, odnosno u svijetu, u razvijenom svijetu, duže živi. I to je normalna stvar. Ja mislim da to je nama sve. Duže se živi i male su stope, mali je natalitet svuda u svijetu. Da, ali u Evropi, u razvijenom svijetu. Ali gledajte, ali tamo niko ne dovodi u pitanje isplaćivanje penzija. Ja mislim da ćemo mi vrlo brzo, za nekoliko godina, doći u strahovit problem. Da ljudi mogu imati penziju na papiru, ali neće biti novca da se isplaćuju te penzije. Pa nije problem u penzijama i penzionerima, nego problem je u maloj zaposlenosti. Kako povećati zaposlenost u Srbiji? Govorilo se da će političari koji budu imali rješenje kako da zaposle Srbiju dobiti apsolutnu podršku. Jer to sad tako. Vi sad postavljate pitanja za čiji odgovor zahteva milion dolara. To je teško pitanje. Isplatit će nas odmah poslije emisije. Već je spreman milion, poslije mi na to odgovoriti. Znači, mi ćemo odgovoriti na sva pitanja na koja niko ne može odgovoriti. Ja bi mislim, pre nego što mene isplate da platite poreze i doprinose državi, ja čuo sam da malo dugujete. To bi bilo bolje nego meni. Mislim, ova korporacija. Možda bi bilo dobro da se vratimo na, pošto narod osjeća da to miriše na tačerizam i tako dalje, i šta su to Englezi uradili i šta se to njima desilo, možda edukativno deluje. I koja se to zemlja objektivno reindustrializovala? To je popularan termin i tako dalje. A evo jedan, prosto, znači možemo govoriti o stvarima koje su se desile, pa sad pričamo šta se desilo u Englezu. Margaret Thatcher imala političku moć i ona je slomila otpor rudara koji su štrajkovali malo i tražili su plate, a bilo je jasno da engleski rudnici ne mogu biti konkurentni kao energetski izvor nikome više, s jedne strane, i s druge strane, Engleska je zemlja koja je vrlo dugoročno gleda svoju strategiju, dugoročno gleda, i ona je rekla tada, nije više Engleska industrijska država.
Engleska je 1900. godine kao zemlja proizvodila najbržu lokomotivu na svetu, najbolji automobil na svetu, najbolje štofove na svetu. Engleska kaže, mi smo mali narod, mi ne možemo kao Kinezi. Kineski slučaj uopšte nije upotrebljiv za nas. To je zemlja koja ima 1.400.000.000 ljudi, koja može, Kinezi mogu, ja vidim da u ovom programu nije spominjao ovaj kanal, Kinezi mogu prokopati kanal, ne ovaj naš, nego od Pekinga do San Francisco, ali kroz zemlju, jer i toliko ima. Znači, kaže, nije ovo naša sudbina više da mi pravimo to, mi ćemo raditi nešto sasvim drugo. Kad vi pogledate danas Wales, gde su ti rudnici, tako dalje, tamo je haos, tamo je svaki drugi pijanac razveden i tako dalje, tamo je devastirana stvar, ništa se tamo nije to... Ali oni su rekli, ne, mi ćemo ići na usluge, ićemo na financije, jer mi smo London. Svaki bogataš iz Britanije, iz Rusije, iz Jugoslavije beži u London. I oni sad kukaju zbog ove Ukrajine i Rusije, kaže, ko će plaćati toliko visoke cene babysitera, koji je učitelja klavira, jahanja, škola i tako dalje, tako dalje. Jer oni kažu... Svi svetski bogataši izabrali da žive u London. I svi Arapi tamo žive. E, znači, oni rekli, svi, mi smo to. Petro dolari, ruski dolari, svi su došli. I sad ne može se, ni se može kopirati Kina, ni se može kopirati Britanija. A šta Srbija može? Samo da završim. U Britaniji je glavni njihov eksportni proizvod su virtuelne stvari. Financije, osiguranje. Engleski jezik. Engleski jezik. Znači, vi od jezika, od jednog normalne stvari, vi izrađujete 40% GDP-a. Od te stvari. Znači, vi niti možete kopirati Engleze, niti možete kopirati Kineze. Ali možete uraditi nešto drugo. Što miriše mi na ovom programu, ja sam video da ima to. I nije tačno, recimo, IT sektor koji se pominje i tako dalje. Ogroman broj ljudi radi ovde elektroinženjera. Ali to se ne vidi ni u platnom bilansu, to je mail, to je ovo, to je ono i tako dalje. Mali narod, to su Nemci shvatili, on ima šansu ako drži tehničko znanje. Ne može on radom konkurisati, ne može čak ni Nemac. Nemac može kad zna da napravi kuplung, dihtung, Mercedes i ako on sad zna da napravi električni automobil koji se puni za 15 minuta, Kinezi nek proizvode ovaj dizel. Oni, znači, vi kad pogledate u svijetu kako je to išlo, imate rastuće prinose na industriju. I oni drže proizvod dok njegovi rastući prinosi deluju. Znači, a onda ga utrape Kini. Mančesterski štof je bio vrhunski proizvod 18. veka. Englezi su smislili Jenny mašinu, predilicu. I Škoti su smislili parnu mašinu. To je osnov industrije. Kaže, s ovim se zarađuje, idem gore. Kad počne zarada da padne, nećemo mi više to radimo. Sad se sam tekstil proizvodi u Vijetnamu, Indoneziji i Kini. To je stopa prinosa 1%. Ne možete vi imati visoki standard nacije, starostnu strukturu, penzioni sisteme, London i tako dalje, da radite proizvod koji vam donosi 1%. I to rade Englezi. Neki drugi narodi također, kad izgube ovo što kaže profesor Savić, kad high tech je otišao iz Kine, sad je problem. Nije problem što je ostala prljava industrija koja zahtjeva snagu i tako dalje. Nego kad su otišle vrhunske tehnologije, kad Kina proizvodi avion i bombarde... Zato što ne možda im prodaje što više. Ne. Pa sve je povezano... Nego oni sve proizvode. Pa sve je povezano sa snagom nacije tehničkom koja se završava kao ratna snaga. Evo jedan primjer koji mislim da je strahovito karakterističan. Apropo naših priča o poljoprivredi i tako dalje. Kad su Amerika ušla u rat 1943. godine i kad je bilo jasno da će Nemačka propasti, da mora biti pobeđena. Henry Morgenthau, ministar financija SAD, napravio jedan plan šta da radi sa Nemcima koji su izazvali već prvi rat, drugi rat i tako dalje. Kaže, mi jedino te možemo smiriti da i dezindustrializujemo. Ali nisu dali Englezi. Ne, bio je plan da se sve postrojenja dignu. Što su Rusi počeli 45. da rade. Dizane su čitave fabrike. Sve oprema, sve je voženo koje šta zauzeo. Kaže da narod, da zatvore rudnike, da nas povode i tako dalje, da narod koji nema industriju ne može ni s kim da ratuje. Možeš ti se krompirom bacati na svoje komšije. Englezi su osvojili svijet kad su mislili mitraljez. Nisu oni Indiju. Ne možeš ti osvojiti ako nemaš... A industrija dovodi do... Ratna industrija je najsofisticiranija. Ali ipak od Nemaca nisu napravili seljake. Ne, nisu. Desno se geostratiš. Zato što nisu dali Englezi. Desno se dve stvari geostratiš. Kaže prvo, ako se taj plan primeni, 25 miliona ljudi višak, njih ne može Nemačka zemlja i poljoprivreda da izdržava. Ne može.
Jer to je zabluda i u poljoprivredi. Poljoprivreda ima padajuće prinose. I sve zemlje koje imaju glavnu poljoprivredu, oni su siromašni i gladni. Ima Holandija ogromnu poljoprivredu, ali još veću industriju ima. Razumijete? Tako da mnoge stvari se uče u školi. I samo da završim. Nisu dali zato što je došlo do hladnog rata. Što je došlo, trebalo je nekoga staviti pred Rusa. Rusi su uzeli pola Nemačke. I onda je taj Maršalov plan napravljen o reindustrializaciji. Ona je jedina koja je reindustrializirana u geostrateškom smislu. Kaže, sad će Nemci da proizvode haubice, motore, tenkovi itd. itd. I tad je aktiviran plan Maršalov, tad je on aktiviran, ali kod Nemaca je on uspeo. Prvo, jer su oni znali da prave mašine, hteli su da prave mašine i brzo su stigli svetsku konkurenciju. Problem naše industrije, što je 30 godina bila pod zaštitom carina, ali nije se pomerala. Ja vrlo, vrlo sam skeptičan kako ćemo se mi reindustrializovati, sem da kažemo, dolazi Siemens, dolazi, šta ja znam, Ford, dolazi Chrysler, pa da mi radimo tu nešto što možemo raditi. Ali veliki je problem, mi nemamo naroda. Naša starostna struktura, naša obrazovna struktura, naš školski sistem. Pa koga će ovi sad tražiti? Pa tražit će mašinski inženjere i elektroinženjere. Neće tražiti menadžere svi boja. Oni će dovesti svoje menadžere. Znači, finansijski direktor u bilo kom stranom preduzeću je stranac. On kontroliše tokove dohotka. Njemu treba nacija koja ima tehničko znanje. Mi, najgora stvar što smo radili, Vučić je pominjao to visoko obrazovanje. Ja se nadam da će tu biti radikalna promjena. Evo, ovaj novi ministar prosvete, pa on je fiziku završio. Pa onaj fakultet fizika hoće da se sruši. Koliko završi studenata, svi oni odlaze u Englesku. A istovremeno, cijela naša elita je upisala menadžerske fakultete i doktorirala je pre nego što je proslavila 25. rođendan. Razumete? Znači, to je problem. I ti se sad moraš vratiti na sistem obrazovanja da mali narod, samo znanje može da se spasi. I to su sad shvatili Englezi. Kaže, moramo bazično tehničko znanje u informacijalnim tehnologijama vratiti u London. Ne damo mi Kinezu, daćemo njemu da proizvodi ovo. Ali ako mi, dali smo mu automobil, on je skoro stigao. Šta ćemo sa solarnim? Šta ćemo sa solarnim? Solarnim mu nećemo dati ako ga imamo. Pa mu nećemo dati ovo. Pa mu damo da pravi naftovod, ali ako imamo i škriljica i tako dalje. Suština je u tehničkom progresu. Mali narod nema šanse ukoliko nema vrhunsko obrazovanje. To su pokazali Škoti. Vi kad uzmete Nobelove nagrade u svijetu, to je mali narod, Škoti su manji narod po populaciji od Srba. A kad pogledate dobitnike Nobelove nagrada, onda su to Škoti. Znači, oni su na to uložili. Nije džaba Edinburg, nije džaba ovo, nije džaba to. Pa James Watt je smislio paru mašinu, nije Kinez. Kinez je sa tehničkim progresom prestao davno i zato je upao u zaostatak i on sad kupuje znanje. Ali je pitanje da li je kapitalno znanje u CERN-u, u Švajcarskoj, u Princetonu, u Americi, u Cambridgeu ili u Pekingu. I to je sad ta strategijska borba. Ali već decenijima se govori da će mladi, obrazovani Srbi koji su završili najbolje fakultete i od ove nesreće pobegli za vreme ratova, sankcija, ali su nastavili da beže još više posle 5. oktobra, da se vrate i da preporode Srbiju. Međutim, to se nije desilo. A to može da se desi u ovim sofisticiranim industrijama, ako bi zaista neko nama dao ne financije, bankarstvo, tu mi nemamo šanse. To nije stvar koju mi možemo. Ali posle 5. oktobra postaje zabluda da ćemo mi naći svoju šansu u sektor usluga, da će Novi Beograd postati novi Manhattan, da će sve multinacionalne kompanije iz Beča, Budimpešte, Atine, Bukurešta, da se dosele u Beograd i da će sve pare ovog sveta biti u Beogradu. To je bila velika zabluda od koje tek sad treba da se oporavi. Dobro, to je geostrateška stvar. To se nije desilo, ali to se može desiti ako neko odluči da ima. Ali očigledno je Beograd izgubio trku i sa Peštom i sa Bukureštom. Mi možemo da pogledamo ove velike telekomunikacijne kompanije koje su došle u Srbiju. Vrlo je lako proveriti da li one ovde imaju svoje istraživačke centre. Recimo, da li imaju odelenja u kojima bi naši inženjeri mogli da stiču ta znanja o kojima profesor Zec govori. Ja mislim da nikako ne. Čak i ako su naša, recimo, firme koje su kupile imale takve odeljenja, ona su ukinuta.
Dakle, znanje se ovde u Srbiji u tim profesijama ne stiče. Ali imate desetine... Oni mogu samo da rade u centralama. Tako je, one u svojim centralama imaju te razvojne centre, a ne ovde. Ovde se obavlja posao nižeg... Ovde se dolaze neke franšize velikih multinacionalnih kompanija. Od telekomunikacija, Siemensa, ko ono što je u oči rata Kluz i Bekoka su pravili najbolja bosova dela za 20 maraka, a koštala su 1500 maraka, kao sad 1500 evra. Znači, nama se daju ti poslovi, long poslovi, koji ne mogu mnogo da donesu u Srbiji. Ja bih volila, sad se govori... Ja se izvinjavam se. Ja govorim o jednoj stvari, nije ova emisija takvog tipa, ali ima strašno mnogo ljudi. Ja se slažem da Telekom, Teleno ne rade to. I to jeste problem. Ali ima strašno mnogo firmi stranih, gde rade naši domaći ljudi, koje mi sad ne znamo, koje nisu u domenu ovoga prepoznatljivost opšte i tako dalje, gde inženjeri rade. I to je to seljenje kapitala intelektualno. Irsko čudo. Sećate se. Irsko čudo, finansijsko čudo. A to je da ti inženjera sa laptopom koji radi softvere, premestiš prvo u Poljsku, pa iz Poljske sad u Beograd, jer je jeftin stan, dobar je život, za 1000 dolara dobija mnogo više i tako dalje. I strašno mnogo ima takve firme koje se ne vide, koje rade mailom, koje se plaćaju, ti uopšte ne vidiš, ali veliki broj ljudi, i oni to traže, znači, čak ne traže da ih dovedu tamo, da ih dovedu u London, i Londonu mu moraju dati 5000 funti. A ovde mu daju 1500 dolara i on je sam sretan. Pa to svi pričaju da mnogo ljudi radi kod nas, ja mislim čak neke poznajem, ali to nije rešilo pitanje zaposlenosti kod nas. Rade neke za neke IT, oni ne plaćaju nikakve poreze, nikakve doprinose, ništa. Zbog toga su jeftiniji. Pa zbog toga su jeftiniji, to je u stvari... Ne, ne, plaćaju oni doprinose po našim tarifama. Oni su zaposleni ovdašnjim preduzećima. Pa kako, ljudi to rade na crno. Ne, ali vidite sledeće, vidite recimo Signal. Narod je racionalan. Kad vidi nešto da ide, po prvi put, posle 2 godine, strahovito veliki pritisak na elektrotehniku, na mašinstvo, čak, razumijete? Imate... To što Nemačka traži ovaj te profile. Pa ne, jedno vreme vi ste imali, po 300 ljudi se prijavi, 300 se prijavi, sad već 600, 800 i tako dalje. Ljudi osjećaju da to vredi. Znači, ovo, stručnjaci za management, PR, to je prošlo Srbije. Pa ja mislim da je prošlost, jer to, ako valja, to drže oni. Uvijek će direktor banke biti taj, računovođa je taj i tako dalje. To je jedna od naših zabluda. Ja mislim da, nažalost, nije prošlost. Dajte samo ovo da razjasnimo. Ja isto mislim da. Mi nismo u ekspozeu videli na što će se naša ekonomija osnovati. Ajde malo da razjasnimo oko industrializacije, molim vas. Mislim, vrlo je važno. Možda ja zaista insistiram na nečemu što ne treba da bude tako, ali mislim da prosto ne uzmemo stvari za poređenje koje nisu adekvatne. Velika Britanija je bila kolevka industrializacije. 200 godina ili 150 godina je bila nacija broj 1 u svetu. Velika Britanija je ušla u takozvani zreli period prirodnog razvoja u kome dominira sektor usluga. Imate danas čitav niz zemalja sveta koji su u procesu industrializacije. Oni su u procesu deindustrializacije. Ali naše poređenje sa njima nije adekvatno. Ali moram da kažem da treba uporediti Veliku Britaniju i Nemačku. Za vreme ekonomske krize koja još uvijek traje u Europskoj uniji, Velika Britanija je zabeležila jedne godine 2010. fiskalni deficit od 11,6%. To je neshvatljivo. To je skoro 4 puta više nego što je definisano kriterijima iz Maastrichta. Ali, Nemačka nije tako prošla. Oni se pitali, čekajte, upravo o čemu ovo profesor Zec govori. Velika Britanija je centar svetske finansijske imperije. Ona nema više industriju koju je imala. Ali Nemačka je jedna od retkih zemalja koja je zadržala jaku industriju. I zato svetska ekonomska kriza Nemačkoj ništa nije. Jeste, ona je prošla kroz ekonomsku krizu. Propale su one zemlje u kojima je dominirao taj špekulativni kapital. Tako je. Ali gledajte, ona je prošla neuklonjena kroz svetsku ekonomsku krizu. Ali sada se vratimo na Srbiju. A da li mi uopšte imamo izbora? Čekajte, mi smo imali jedan eksperiment od 2001. godine. Pa naš model razvoja je bio virtualni model razvoja u kome smo mi imali tercijarizaciju i imali strani kapital. I to može da traje po sistemu, lonac ide, krčak ide na vodu dok ne pukne. Više nema jeftinog novca u svetu, niko neće da nam da. Banke, imamo ih više za naše tržište, polako se povlače. Imamo shopping molova koji izvore prazni. Sve ono što smo mislili da će Srbiju izvući, ne može da nas izvuče. Pa šta sad možemo da radimo drugo? Logična stvar jeste da se okrenemo onome što možemo da radimo. Ja ne mislim da je ona bivša Jugoslavija,
1945. godine bila u mnogo boljoj situaciji nego što je danas Srbija. I mislim da se mi danas nalazimo i pored toga što imamo mnogo problema u povoljnoj poziciji nego što je bila bivša Jugoslavija. Oni su pronašli način kako da razviju industriju. I svako ko pocenjuje industriju koja nivo razvoja industrije do 90. godine, to je očigledno ne zna o čemu priča. E sad, da li mi možemo ponovo se vratiti na taj nivo? Ne možemo. Od ovih preduzeća, 153 preduzeća u restrukturiranju, preživeće 10-15%. Ali ljudi, ko kaže da pametna država nije mogla uraditi mnogo više? Uzmite samo primjer Novobeogradskog IMT-a u našoj neposrednoj blizini. Da je bilo pametne države, ona bi odavno prodala gradsko građevinsko zemljište. I to ono vreme kada je cena kvadrata na Novom Beogradu bila 4000 evra. Pa biste iz tog novca napravili u fabriku u Dobanovce. Istog tog IMT-a koji ima tamo zemljište. Ali kome ćete prodavati vi te traktore? Gledajte šta je komparativna prednost IMT-a. Kolega Petar Petrović sa Mašinskog fakulteta, koji je učestvovao u izgradnji te fabrike, tvrdi čovjek, nema razloga da mu ne verujem, da to nije prevaziđena tehnologija. Ali znate u kom smislu nije prevaziđena? To je traktor koji se prodavao siromašnim zemljama kao što je Srbija. On je koštao 5-6 hiljada dolara ili evra danas. On nema elektronike, on traje 30-40 godina, on se ne kvari. Šta je njemu konkurencija? John Deere. Pa da li će neko koji je siromašan jednako kao Srbija da kupi John Deere? Koliko naših seljaka danas može da kupi traktor John Deere? Koji košta? Nije traktor, to je jedna mašinerija koja ima različite priključne mašine i koja košta nekoliko stotina hiljada evra. Ali da bi to funkcionisalo kako treba, potrebni su neki drugi uslovi, više hiljada hektara i tako dalje. Prema tome, ta vrsta proizvodnje apsolutno ima svoj potencijal u svetu gdje se može plasirati. Samo treba pametna država koja će, umjesto što je sipala onako novac u IMT, ljude držala onako u nekom prividu da nešto stvaraju, da nešto rade, a oni su, na primjer, 90. godina tamo, odnosno 80. godina, proizvodili 42.000 traktora, najviše što su proizvodili to je nekoliko hiljada za ovo vreme svih ovih 20 godina od kako su u krizi. E sad, umjesto da su odmah krenuli u tu priču, danas bi mi imali jedno dobro preduzeće koje bi snabdevalo, da kažemo, domaće tržište i koje bi imalo značajno izvozno tržište u svijetu. Mi smo izgubili dve decenije i mi i dalje gubimo vreme. 7 tehnoloških revolucija je bio u svijetu dok smo mi ratovali, dok su naša preduzeća propadala i mi se sad nostalgijom sjećamo tih vremena kad se u Trsteniku proizvodili delovi za Boeing, kad su naše fabrike proizvodile turbine za hidrocentrale. Je li moguće da se vrati to vreme? Da se opet, ovo što profesor Savić govori, to je sve, mislim, mnogo ima to argumenta. Ali ja hoću da prosto, mi možemo tvrditi ovdje pojedinačno ovo ili ono i davati argumente jake ili ne jake. A ja zato, evo, već se po treći put vraćam se na nešto što je bilo. Pa znamo kako se završilo, kako bi se završio sa IMT-om i tako dalje, o tome ću nešto kasnije. Ključni je problem što si ti ušao u jednu matricu sada, geopolitičku, da ti si osuđen na bezgranično siromaštvo, nema to govora. Kad su Englezi i Amerikanci, koji sad dominiraju svijetom, ratovali, tako, Englezi su im zapalili Belu kuću. I onda su na kraju sklopili mir. I onda su vodili rasprave o takozvanoj slobodnoj trgovini i bescarinskoj trgovini. I imate zapise kako su oni to vodili. Kaže, gledaj, u redu, sad vi ste se odvojili, vi ste sad republika, vi ste deo naše interese zone, ajde da svako radi ono što najbolje može, mi ćemo raditi industriju, jer tako mi znamo proizvoditi, a vi da radite poljoprivredu. Da terate stada, da lovite bizone, jer vi imate komparativne prednosti na tome. Cijela teorija, to mi učimo u školi, to je takozvana Ricardova teorija komparativne prednosti, ona dovodi do jedne posljedice. Ti si sad ušao u evropski paket i on ti kaže spusti carine, spusti ovo, spusti ono, spusti. S jedne strane, podigni standarde te i ti si osuđen da ne možeš da radiš to. Taj Alexander Hamilton, američki ministar financija, u pregovorima, a on je na novčanicu 10 dolara, on je jedan značajni Amerikanac, on je rekao, aha, gospodo, ma nećemo mi da samo teramo bizone i da čuvamo krave i kauboji i tako da, mi hoćemo da razvijamo industriju. Pa su Englezima udarili ogromne carine. Znači, zašto zaratvali Amerika i Engleska? Nisu ovi teli da plaćaju poreze, kruni, i teli su da imaju svoju moć. I onda se Amerika počela razvijati
u visokim carinama, enormi, to je 150-200%, prema engleskim robama. I onda stizala je, stizala tehnički i na kraju postala tehnički superior. A kome je Srbija sad, da udari carinu? Ti si sad ušao u Evropsku uniju. Srbija je 2001. godine ukinula carinu. Ti si sad ušao u Evropsku uniju. I tad je propala sva naša industrija. Izvini, molim te. Ne možeš imati carine. Ti si ušao u taj paket. Ušao si u taj paket. S druge strane, IMT. On je imao konkurentski prednost za vreme Tita i tako dalje. Ali postoji ozbiljne studije. Ja ne znam da li su tačne. Da cijela ideja Jugoslavije kao nesvrstane i kao trećeg sveta nije baš samo naša ideja. Nije to je cijelom svetu odgovarao. Ne, to sad ozbiljno, pošto se ti baviš tim tamnim stranama istorije, da je to u stvari američka ideja. Znači, ti si imao čitav niz zemalja koji su bile pod ruskim uticajem. Mi smo prvi iskočili. Vijetnam, Laos, Kambodža, Indija, Egipat i tako dalje. Amerikanci su puštali nas da samo one odvuku od Rusa koliko dalje mogu. Jer ne mogu sad okrenuti totalno da Amerika postavi Ho Chi Minh je došao iz Moskve pa izazvao to tamo i tako dalje. I ti si imao jedan džep gdje si ti američku tehnologiju preprodavao i tako dalje, pa si mogao da izvoziš iz puške. Sad ne možeš da izvoziš samo municiju, tako? Ti ne možeš ništa da izvoziš samo municiju, nema više topova, nema više tenkova. IMT može kad je zemlja velika, pa ima unutrašnje tržište. Koliko se prodalo u Srbiji traktora za godinu dana? Jer više od 1000, nije. Pa šta se prodalo ošte u Srbiji? Pa proizvode nekoliko stotina. Ne, znači ne možete imati fabriku sa 1000 traktora, ali bi mogli imati fabriku da smo to sve sačuvali, pa da smo ušli u neku šemu, pa da smo napravili aranžman, možda ćemo sad napraviti, da kažem, mi, taj traktor je idealan za Egipat, taj ide na sve moguće stvari. Taj nije sofisticiran, toga svako možda vozi. Upravo je to... Pesak mu ne može ništa, ni oluja. Zato ti treba geostrateški dogovor da to ide preko nekoga. Kao što je Kalašnjikov, najveći proizvod 20. veka. Zašto je Kalašnjikov dobar? Pa zato što je jeftin, što svako zna da puca iz Kalašnjikova, što možda puca u blatu, u pesku, svako deca rastavljaju, igraju se i ubijaju se. I zato je to savršen proizvod. Tako i naš IMT to možda voze i levi, i desni, i indijanci, i irokezi, i svako živ, samo ko se popeo na traktor. Ima napredni nazad. Ne treba vozačka dozvola. Ne treba ništa. Ali je problem da ti moraš imati geostratešku poziciju, da te neko pripusti, kao što sad pusti da prvi partizan proda metke Bagdadu, tako da ti daš 1000 traktora Bagdadu. A više, a Tito kad je dao, pola toga nije naplatio. A čekajte, nije naplatio od Libije, nije od Iraka, nije od ničega. Pa ti dugovi u IMT-u. Pa ti dugovi se vuku iz 70. godine. A čekajte, ima jedno ozbiljno pitanje ovih dana. Evo, Rusija je otkazala aranžman za Sjedinjene Američke Države i Europsku uniju na uvoz svinjskog mesa. Yes. 550.000 tona. Bivša SFRJ je imala kontingent za Europsku uniju 100.000, Srbija ima 10.000. Nikad 10.000. 4-5.000 tona smo izvozili u Europsku uniju. Imamo sa Rusijom izvanredan sporazum. Ali ga nismo ali šta da izvezemo, ljudi? Suštinsko je pitanje šta da izvezemo. Pa to nije poljoprivreda. Jedna moćna tajna služba mi je dojavila da sam strašno pogrešio kad sam rekao da se u Srbiji reforme ne primaju. Ima neka reforma koja garantovano uspeva u Srbiji. Torta, to je reform torta. Hvala na obaveštenju. Znači, krenut ćemo od reform torte i ne od Srbije napraviti pravu reform tortu. Kad će to da bude? Ali da ne bude Doboš torta na kraju. Ne, ima i Doboš torta. Ali Srbi više vole reform torta. Ružo, da će Srbija biti reform torta ili Doboš torta? Ja moram da kažem da na osnovu ovoga što smo juče čuli u Skupštini, ja mislim da se Srbija vraća na one reforme koje je već jednom pokušala da primeni 2001. godine. Zašto te reforme nisu uspjele? Pa te reforme su prvo nisu uspjele, ja sam više puta, a mislim ja nisam jedina koja tako misli, zato što ih narod nije prihvatio. Zato što one, kako da kažem, prešle su onu granicu društvene prihvatljivosti. I to, ne mislim ja, to su i tada komentarisali mnogi ekonomisti. Govorio se da Srbija tad nije bila spremna na takve reforme. Da, ono kažem da je sada situacija nešto drugačija, već smo to pominjali na početku emisije, da stranka koja se sprema da ponovi te reforme, što za mene dosta čudno, moram da kažem, ja ne bi se nikad vraćala na ono što jednom nije uspjelo, bez obzira na razloge. Dakle, ta stranka ima jednu apsolutnu podršku u narodu i
Ja čak nisam s raskida da verujem da ako oni budu te donosili brzo te mere koje misle da ponove iz 2001. godine, da mogu i da uspeju, da ne bude to mnogo otpora, da prosto ne stigne narod da se prestroji. Da su uspele te reforme 2001. posle 5. oktobra, Srbija bi bila sasvim drugčija zemlja. Ne znam kakva bi bila. Ili bi bila ovakva kakva jeste. Ne možemo sad da znamo. Šta bi bilo kad bi bilo? Da, ne možemo da znamo. Inače, ja mislim da recimo tih reformi, sad smo malo po to isto pauzi pričali, ta oštra liberalizacija koja je Srbija bila, na koju je bila u stvari prinuđena 2001. godine. Kad je otvorila granice, tad je i propala naša privreda. Da je ona dosta doprinela dezindustrializaciji naše zemlje i propasti naše privrede. Ja čak moram da kažem da su to i ne samo govorići samo o našoj zemlji, nego i drugim zemljama sličnim našoj, priznali mnogi čuveni ekonomisti, a i međunarodne finansijske institucije. Da su te preoštre liberalizacije bile štetne po države kakva je bila Srbija. Pa čak i liberalizacija kapitalnih tokova. Čak i vi znate da Međunarodni monetarni fond pod ovim Strauss-Kahnom, koji je sad naš savjetnik, on je reterirao što toga tiče i priznao je da u nekim slučajevima te totalne kapitalne liberalizacije nisu preporučljive. Praktično naša privreda, čak i naša industrija, nije bila konkurentna za robu koja je dolazila iz izvoza. I tad je prevladala ideja da je svejedno, da li uvoziš, da li izvoziš, da li proizvodiš ili ne proizvodiš, da li si dužan ili je tebi neko dužan, da li si bogat ili siromašan, nema veze što si ti siromašan, važno je da je neko bogat. Potpuno jedan besmisao prevladao. Jeste, Srbija tada isto pod pritiskom tih međunarodnih finansijskih institucija besomučno privatizovala, ali tako, imala velike prilive deviza na tržištu, što je kurs dinara, ali tako, podizalo, što je takođe pogodovalo uvozu, a uništavalo našu privredu. Tako da je to bilo nasinhronizovana, ja mislim, set loših mera. Je to zavera protiv Srbije ili je to sistem koji se primenjuje na svaku zemlju? Da, na svaku zemlju. Da, to je jedan isti recept, nažalost, pa to je ono što se prigovara Međunarodnom monetarnom fondu, da on nema nikakvih diferencijacija, on na sve, svoj sistem primenjuje na svaku zemlju. I sad mi imamo taj povratak, opet, ja mislim da su u velikom stilu ovde vraćaju Međunarodni monetarni fond i te mere, pa sad, ne znam, možda je ovo sad neko, ali svakako će biti uspešnije i duže sprovođene nego što je to bilo kod te prve vlade, jer zaista stranka koja na vlasti ima jednu impresivnu podršku. Profesore Saviću, mi imamo bescarinski sporazum sa Rusijom već decenija. Govori se da je to naša velika prednost, da će industrija iz Italije, iz Nemačke, da otvara fabrike po Srbiji, da bi bez carina svoju robu izvozili na ogromno rusko tržište. Malo šta od toga je ostvareno. Oni su našli puteve do ruskog tržišta i mimo Srbije. A mi nismo imali robu koju bi ponudili ogromnom ruskom tržištu. Nismo uspeli čak ni poljoprivredne proizvode da organizujemo, jer nismo sposobni da snabdemo poljoprivredni proizvod neki mali ruski grad, a kamoli Moskvu. Zašto je to tako desilo? Pa ima nekoliko razloga. Prvo, neka preduzeća, neke države se dobro prestrojile. Ja mislim da najveću korist od liberalizacije, odnosno od tog sporazuma, ima Slovenija. Konkretno Gorenje. Oni proizvode prilično veliki broj aparata, bele tehnike. Čak ne proizvode frižidere više u Sloveniji nego samo u Srbiji. U Srbiji izvoze u Rusiju. Koriste tu poziciju. Naravno, nije više ni Rusija ono što je nekad bila. Ono je jedno veliko tržište, zahtevno tržište. Ne možemo očekivati, ako imamo dobre prijateljske odnose, da će imati i popusta u prodaju robe. Ali ključni problem Srbije danas, kad se radi o tom sporazumu, jeste u tome što mi zapravo nemamo šta da ponudimo Rusiji. Naš problem danas jeste što nemamo proizvodnje. I zato sam ja onako uznemiren sa ovim ekspozeom, jer vidim zapravo da ljudi nisu prepoznali šta je zapravo danas ključni problem Srbije. Ali evo na ovom primjeru koji smo malo čas pre reklama o kojem smo govorili, sad zamislite Srbiju kada bi mogla da odgovori na deo te tražnje. Dakle, imate sve pretpostavke da realizujete ono za što imate izvanredne komparativne prednosti. Još dovezemo nekog da to proizvede umjesto nas. Nemoguće. Zato što je, znate kako, ne možete vi sad da napravite jednu kravu da vam daje mleko i da vam oteli tele za godinu dana. Postoji neki fiziološki proces koji traje nekoliko godina.
to, da kažemo, u ovom našoj virtualnom modelu je moguće bilo. Vama danas, ako hoćete se bavite ono što se većina naših tajkuna bavi, je dovoljno da nađete dobro dva studenta koji znaju da govore dobro engleski jezik, kupite im dva računara i jednu prostoriju. I evo vam posla koliko god hoćete. Uvoze robu iz Kine, jeftinu, ne mnogo kvalitetnu, prodaju na zaštićenom srpskom tržištu, imaju iza sebe moćnu državu. A to je roba iz Kine made in Srbija. Da, naše reforme, ja bih rekao, samo jedan ugao smo izgubili. Mislim da je postojao ogroman interes nekih moćnih ljudi u Srbiji da reforme idu na njihovu vodenicu. Dakle, nije nama samo Međunarodni monetarni fond kriv i svjetske institucije. Naravno, oni se ne mogu izvući od neke vrste odgovornosti, od tog univerzalnog recepta koji primenjuju gdje god da dođu. Štednja, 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 makroekonomska stabilnost, pa šta se vama desi? Slušali smo mi to još u vreme vlade Milke Planinci, Branka Mikulića, potpuno iste reči koje se i sad izgovara. Tako je, ali ne treba zanemariti odgovornost domaćih tajkuna i saradnje države sa njima. Dakle, ništa se nije slučajno dešavalo u Srbiji. Nisu danas ovi u Srbiji ljudi slučajno bogati. Imamo paradoksalnu situaciju da ljudi imaju preduzeća koja su potpuno propala. Znači, slučajno se obogati jedino kupac Srećke Loza, Lutrije, Binga, ali taj više nema slučajno. To ima odabrani kupac. Ne može svako da kupi tu Srećku. Imamo nevjerojatnu situaciju da ljudi imaju ogromnu ličnu imovinu koja se sastoji od jahti, privatnih aviona, luksuznih putovanja, dedinskih vila. A preduzeća im propalo. A ne plaćaju, gledajte, ne plaćaju ni državi, ni dobavljačima, ni radnicima, ni bankama, nikome. I sad kad država hoće da zavede neki red, zato sam ja pomalo skeptičan, ja ne sporim dobre namere, ali od dobre namere do realizacije je dugačak put. Sad gledajte, kad su htjeli da naplate deo tog poreza država od tih tajkuna, šta su im zaplenili? Neki jugo koji je star 20 godina, nešto što neće niko da kupi. E sad, to je problem Srbije, odnosno ništa se nije dešavalo slučajno. Neko je to godinama gledao. Ne mogu da kažem da je Boris Tadić, kao bivši predsjednik. Ali neka inspekcija, neka služba, to nije radila kako treba da radi, ali to nisu radili. Opet to nije slučajno. Znači, ipak u Srbiji se sve dešavalo po planu. Sve se dešavalo, ali samo u tom planu nije bilo većine građana Srbije. To je problem. E, problem ovih reformi... Ali, profesor, morate shvatiti da gladni sitima nikad ne veruju. Tako je. Ali, niti siti, ni gladnima. Ali samo dođe neko vreme kada oni su gladni, mnogo gladni. I postanu besni i ljuti. Pa onda oni koji su bogati, oni se malo zabrinu. A svi su gladni. Ovi bogati, oni moraju da drže dijetu, a ovi su gladni što nemaju. Tako, tako da je omiljena parola sad u Srbiji da u gradu nema šta da se radi, a da na selu nema ko da radi. Ali... Tako da, da sve kod nas nije raspoređeno pravilno. Ja, profesore, ko će da uvede red u ovu zemlju? A mnogo se u ovakvim emisijama, mnogo se tema pokreće, a daje se, ima malo vremena da se odgovori. Pošto sad vraćamo na teren ovoga ekspozea i tako dalje, ključni posao vlade nije da pravi traktor. Ključni posao vlade je da napravi proizvod zvani država. Nama, pored svih proizvoda koje ne znamo da proizvodimo, mi nismo napravili proizvod koji zove država. Jedna uređena, mala, prosvećena država gdje znaju šta su javne službe, kolike su, kakvi su zakoni i tako dalje. I ovdje je sad ta velika najava da će se napraviti ta baza, ta platforma što se zove država i dajte da vidimo, vrlo ćemo se brzo vidjeti sad za pola godine, godinu dana, da li se ide u tom pravcu. Ljudi su čak zaboravili da koliko korist može imati uređeno društvo. Jer ovdje se razvija ta teorija haosa. Svi misle ako postoji opšti metež da ćemo se svi snaći. Nećemo se snaći. I dobro bi bilo ako vlada nastavi u tom pravcu. S druge strane, što se tiče ove industrije, ovo je samo digresija. Vidite, priča se, stvari su onakve kakve neko želi da bude. Pa šta mi očekujemo? Pa svjetske finansijske institucije prave zato da neko bolje živi, da neko lošije živi. Šta mi očekujemo? Ali mi imamo inverziju pa kažemo nas voli ovaj, pa nas vole Rusi, pa nas vole Amerikanci, pa nas voli MMF, pa nas voli Ketri, jer nas niko ne voli. Pa roditelj ne vole decu. Kamo li da voli ona nekoga? Znači, to mala država mora da se postavi jasno, interesno i tako dalje. Cijela mreža institucija je napravljena da se dohodak preliva. Razumijete?
Ona je napravljena za to. A sad ti preko svoje organizacije, preko svog društva, preko svoje države, ti napraviš nekako da smanjiš taj odliv. A to mi nismo. Mi se samo nešto žalimo. I onda razne su zablude. Pa nije ovo sa Rusima tek tako. Mi imamo ugovor sa Rusima kao neko carstvo nebesko. Pa što ne izveze Fiat automobile u Rusiju? E pa nemo to pa ne može automobil. Pa što ne izveze čokoladu? Nemo čokoladu. Može prase. Prase ta nema. Može trešnje. Trešnje nema. E čokolada nije bila. Pa nije ta on to. On kaže, ako će vrhunski proizvod, dođite vi gospodu Petroga, pa to pravite. Toyota. Koji ste? Ali se Dinkić ide okolo priča, Putin će nam kupa. Što nije kupio Putin? I ti imaš samo misterije. Ovdje što paradoks da izvozi što neko više u Ameriku, promaši istinu, automobila ne čuje. Može u Rusiji. Molim? Pa čak nije uspio ni da formira fabriku tamo. Molim? Rusi vole velike automobile američke. Ma ne, Fiat izvozi u Ameriku, ali ne izvozi u Rusiji. Popola mu je u Rusiji. Pa nije, ali Fiat je bio u Rusiji pre 50 godina i tako dalje. Pa ta Lada, to je Fiat. Taj naš sporazum ne dozvoljava to. Pa neki sporazum drugi ne dozvoljava to i tako dalje. Dajte, ja mislim da je možda ovo je početak da ti resetuješ državu celu. Što se tiče toga 2001. godine, pa to ima jedna... Znači, u političara treba da očekujemo da se ne mešaju privredu, nek naprave državu, to je njihov posao. Pa da naprave pravila igre. Pa pazite, nije vlada, vlada mora biti neutralna, napravi pravila igre, kaže tako, važi za sve. Vlada prvo treba da naplati porez. Znači sve je dozvoljeno što nije suprotno zakonu. Nema diskrecionog prava ni onog na šalteru, ni opštinara, ni onog na vrhu vlasti. Pojedinci, mi pojedinačno, mi imamo sindrom adolescenski. Mi mislimo da neko misli o nama. Pa neće valjda... Šta prošla Srbija? Pa neće valjda tada izdati da budemo gladni. Pa neće Miloš, pa neće Vučić i tako. Pa neće. To neće. Ova filozofija koja se sad nastupa, to je filozofija individualna. U postojećim pravilima igre reši svoje pitanje. Ali, nažalost, ovdje se očekuje država koja će uzeti jednima, dati drugima. I mi stalno mislimo da smo mi ti u čije će čanče dosuditi. Pa ona to i radi. Ona to i radi. Znači, preraspodjela dobara koje pošla. To je redistribucija. I došlo je do kraja. A kako proizvesti nešto novo? Ne, sad se redistribuira dug. Niko ne misli o tome. Jel ovo što priča Savić? Logično je bilo, ako ti imaš veliki priliv kapitala zbog privatizacije, da ti apresira kurs. Ti si morao raditi kontra da ga srušiš. Da ga srušiš, da. Ti si morao to raditi. Međutim, je li Dinkić ufatio da je glavni njegov proizvod čvrst dinar? I udri, on je apresirao. Pa je reklamirao ga na billboard. Pa nije samo Dinkić. Oni su i domaći taj kurd. Dinkić je počeo sa tom politikom. A čekaj, pa ko je pobedio 5. oktobra? Uvoznički lobby ili demokratija, sloboda? E sad ja moram da kažem. Ali šta je, izvini, molite. Kuni su uvozničkog lobija, on se propadaju. A ne može sad ništa prodat više? Pa ne mogu. Pa on ima sad tržni centar, pa ovaj kupio robne kuće Beograd. Jel ima hiljade kvadrata posao prostora i nema... I šta mu se dogodilo? Pa ništa, nema kupaca. A, ali šta mu se dogodilo zato što nema kupaca? Napravio je crkvu koju nema vernika. On je sada imao unapred pripremljene planove reorganizacije i otpis dugova, ali tako? Pa pogledajte robne kuće Beograd. Pa šta mu fali? Šta njemu fali? Pa isekuj mu i struju i vodu i sve. Ne, fali mu kad bi oni sad rekli, a sad ti ideš i sa ličnom imovinom na dobu. Pa znam, ali oni ne kažu, oni sad prave njemu otpis dugo, a juče je to premijer reklamirao kao odličnu meru. I MMF je to reklamirao kao odličnu meru. E pa onda ti malo to... I vi ako otvorite tamo te unapred pripremljene planove organizacije, vi ćete vidjeti da banke masovno daju kredite koji su neobezbeđeni. A ko je stao u red tamo? Upravo ovi najveći. Upravo najveći. Koji su napili krv 10 godina, ja i sad 11. godinu. O čemu pričate? Juče reklamirao kao odlično rešenje i to je sa skupštine MMF-a stiglo kao nova preporuka. Da se spreče stečajevi i sad vi, niko ne pita gde su ti ljudi potrošili 250 miliona evra. Jedan čovek, nestalo mu 250 miliona evra. I sad mu to država otpisuje i banke. A vidjet ćete, ja neću da pominjem neke slučajeve, sve naše banke, izuzimajući Raiffeisen banku, su davale kredite, ogromne i veliki deo neobezbeđene. I to će sve država sada da... Juče smo isto čuli da će država da očisti od naplativ kredita banke. Narod će platiti. Oće, tako. Zašto bogati da budu dužni? Narod će sve da plati. Narod je naučio da bude dužan.
Pa kako ti to ne razumeš? Ne, ja to ne, ja to, to za mene nije prvo ovaj, ni tržišno, ni kapitalistički. Haj narod, onaj ko je propao, dužan, treba da propadne, tako, ne, da ja sad njemu pomažem, ja sa mojom prosječnom platom. A to je ono, neka bogati plaću. Kao to smo mera se zadovoljili, a sad im treba pomoći. Da, tako je. Ali, šta je razvojna šansa Srbije sada? Jesmo mi izgubili svoje razvojne šanse? Samo. Ne, ne, ne poljoprivreda, ljudi, to je pa, još jedna zabluda. Pa vi vičete ne, ali država tako ne misli. To je još jedna zabluda koja u Srbiji vredi, odnosno važi. Dobro je poznato, najbolje prolaze oni koji imaju najviši nivo prerade proizvoda. Tako poljoprivreda je na početku. Sad zamislite samo jednu situaciju, gospodine Marić. Na nivou gajbica, ne, neće izvozimo, da izvade ni krompir iz zemlje, kaže, skuplje je vaditi iz zemlje taj krompir i staviti ga u gajbicu, a još treba ono džače za supermarkete, ko će to da radi jeftinije uvesti krompir? Ali zamislite da je gospodin Dinkić, umjesto što je dovodio Fiat u Srbiju, proti koga ja nemam ništa, on treba da dođe, ali zamislite da napravi jedno takvo preduzeće koje se bavi upravo ovim kompleksom poljoprivredne industrije, prehrambenom industrijom. Kakav bi to, a šta je kakav bilo bi to sa bila dodata vrednost za Srbiju? Moćnim prehrambenim fabrikama kojih je bilo u svakom gradu u zapadnom Srbiji, sve su zatvorene. Pa da, ali neke ovdje su otkupljene. Ovdje više, osim domaćica, nema ko da pravi neke džem, nema zatvore. Ko da pravi čekajte, pekmeć. Mariću, paradigma propasti Srbije je PKB. PKB koji je isušeno, da je isušeno močvara, napravljen moćni PKB koji je izvozio, danas to kažem, modernu tehnologiju u Iraku, u Rusiju, zemlju Latinske Amerike. Svi su htjeli da naprave takvu poljoprivrednu dobu. E sad gledajte, oni su napravili osim primarne proizvodnje mesa i mleka i pšenici i kukuruza, oni su napravili fabrike za preradu. Sve smo to mi, pametni Srbi, prodali Hrvatima, Salfordu, ne znam, nekim raznim drugim. Dobro, što je bilo s tim našim budimkama, srbijankama, voćarom, to su bile moćne industrije. Gledajte, šta je sad paradoks? Šta je sad paradoks? Budimka je u stečaju jedno 40 godina, nije ona u stečaju od 2000. godine. Samo šta je paradoks, Marić, ako dozvolite malo, molim vas. Kod PKB-a, kada je preuzeo PKB od strane grada, desila se situacija da je gospodin Đilas došao i rekao, čekajte, ne može cena mleka da bude 32, nego 38. A Salford kaže, to vi prodajte nekom drugom. Mi ćemo platiti 32. Onda je on vozio, ne on, nego PKB je vozio mleko iz Beograda u Šabac, u Šabačku mlekaru, 80 i nešto kilometara, a imate samo kapiju koja vas deli ono što je nekad bio ranije PKB. E ja govorim o tome, o tim promašajima koji se desili od 2001. godine. To nije moguće danas preko noći promeniti. Ali ništa nije bilo slučajno. Sve se dešavalo vrlo namjerno i neki ljudi su se mnogo obogatili u Srbiji i potpuno razumem ljude zašto su izabrali gospodina Vučića. Zato što veruju, ono što je rekao profesor Zec na početku, veruju u revolucionarnu pravdu. Veruju da će neki ljudi koji su mnogo novca uzeli od građana Srbije, taj novac vratiti. Mačko rep, od toga nema ništa. Oni nemaju novaca. Neki ti ljudi oni skupaju jahte, ali u Hrvatskoj. Oni mogu slobodno poklone državi svoje firme koje su zadužene, oni su dužni i ružni, naši najbogatiji ljudi se takmiče ne u bogatstvu, nego ko je više dužan. Država šta da radi s tim firmom? Pa ništa, evo sad su stali u red za takozvani kontrolisani stečaj i sad gledajte, Zextra, Intercommerce, ne znam sad da ne nabrajam, svi su stali u red i ljudi traže da im država oprosti deo dugova. Poreze za doprinose koji nisu poslije godine. I banke da im oprosti, a država će preuzeti. Kontrolisani stečaj, to je kategorija koja je već primenjena u Hrvatskoj. I oni se tamo bune isto. I sad ja sam baš pisala, jedan profesor je podneo tužbu Ustavnom sudu, pošto smatra to veća prevara od privatizacije. I neki dan sam ga slušala, kaže, ide do Evropskog suda. Međutim, dok je on to tamo razlagao, iz MMF-a je stigla poruka, to odlično rješenje. Ali ti si nekoliko intervjua pravila sa slovenačkim profesorom Jože Mencigerom, koji je sad kandidat za Evropski parlament, da zameni Jelka Kacina, možda će biti izveštač. Neće biti, čula sam da će za nas biti Austrija zadužena. Znači, a ponovo pod Austriju. Oni su se jako borili. To je u godini Gavrila Principa, ponovo padamo pod Austriju. Čula sam da se Slovenija jako borila, tako sam informisana, ali da će izgleda Austrija biti za nas. Ali Jože Menciger je jedan od ideologa naročitog slovenačkog puta u kapitalizam, naopšte privatizacije koja je bila suprotna od ovih drugih zemalja tranzicije i govorilo se
da je Slovenija šampion tranzicije u Evropi sve do ove svjetske ekonomske krize kad je i Slovenija pala. U razgovorima s tom Jože Menciger je predlagao Srbiji da radi sve suprotno od onoga što Zapad Srbiji, od Srbije traži. Dobro, ne sam se možda, on je rekao ovako da uvek se čude, nama se tako svi čude što mi kad odemo tamo, oni su ovako, Slovenci imali sistem, kad odu tamo sve što im kažu, oni kažu da, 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 vrate se kuće pa rade po svome. Međutim, on je priznavao da je Slovenija ipak mnogo manja država i manje tržište i da je njoj dozvoljeno ono što možda Srbiji ne bi bilo dozvoljeno. Znači, ja to mogu samo nešto. Mnogo je zabluda u ovoj državi. I uključujući zablude o gospodinu Mencigeru, koga ja neobično mnogo cenim i lično poznajem. Slučaj Srbije je potpuno drugi od slučaja Slovenije. Što sada? Što sada Slovenija ima iste probleme i veće nego Srbije? Zato što je ona u raspadu države. U raspadu države... Ona je zadržala sve svoje sisteme. Ne, imala je određenu kondiciju. Pa je išla sa slabim dolarom, išla je eksport, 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 ali eksport prema nama. Prema nama i prema svijetu, prema Nemačkoj, Gorelji i tako dalje. Ali onaj ko vodi pravo lige, kad su sad ušli u euro, kad više nema toga, oni će izgubiti i banke, i osiguranje, i sve, i ostaće samo da rade, jer je takav koncept. I svi jurišaju u takav koncept. Šta da rade? Ostaće da rade? Pa ne, ostaće da rade u Renault, u Revozu, ali neće imati financije. I dobro je to. Prosto ti ulaziš u svjetsku matricu sa nadom da će biti stvari drugačije nego što će biti. To je velika zabluda. Tamo neko smišlja sistem i ti si mala zemlja. Pa Evropa je imala veliku zabludu. Pa Evropa je imala... Pa vidite vi da se globalno gura Nemačka na Rusiju. Da Amerikanci guraju Nemačku na Rusiju. Pa da, to je stara stvar. Pa to je stara stvar. Prema tome, a ovo što gospodin Savić govori, ti imaš nesumnjivo dokazanu stvar da javna privreda pod vlasništvom države komunističke i radničkog samouprave da je također propala. Što direktno, što indirektno propala je. A onda kad imaš privatnu privredu... A onda imaš pljačkašku privatizaciju, onda se ponovo priziva država... Ne, onda imaš privatnu privredu. Da reguliše... Kako nije propala? Pa i ona propala. Propala isto. I ona je propala. Onda se postavlja pitanje, sad se sljedeće pitanje postavlja, da li je vlasnik domaći ili strani? Pa ako nije vlasnik Srbije kao državu, meni je potpuno irrelevantno da li je vlasnik Hans ili Bogdan. Čak je možda Hans regularniji, pa neće baš da bije i da onako svašta radi, ko što naši radi preduzetnici. Znači, pitanje je da li je moguća javna privreda uopšte. Ona je globalno propala. Pa Rusija je tajkunizam. Onda se stvari dešavaju potpuno suprotno od očekivanja. Ja sjećam kad su bile rasprave u privatizaciji, pa takozvane vaučerske privatizacije podela svim građanima. To su grmili svi da je najbolji model privatizacije, da je mnogo bolji od ovog modela srpskog koji je 2001. Šta se da spravići, te kuri su u Rusiji. Gdje su ljudi za gajbu piva prodali rudnike. Kako je u Rusiji čovjek sa 30 godina ima 30 milijardi? Pa iz privatizacije. Pa se onda govorilo da je dobro radnička privatizacija. Sjećate se kod nas. Da se podijeli to radnice. Pa smo mi delili, pa smo mi iz pivare prodali. Sad sve opet Nemcima, samo što su oni zaradili 50.000, a ne država. I ta firma nije propala? Ta firma koju nije pivara propala. Ali čitav niz drugih firmi... A sve druge su propale koje je država privatizovala. Mali. Koje je država privatizovala, te su sve propale. Najuspešnije firme koje je država privatizovala su, recimo, ove tri cementarke uopšte su propale. Pa evo NIS koji je privatizovala država, pa nije propala. Pa Mobtel, pa nije propala. Nemojte tako. Mi imamo određene socijalne ideje. Pa verujemo da je moguće radničko samoupravljanje, ja mislim da nije moguće. Ono je poželjno, ono lepo zvuči. Nije moguće. A što su sve lepe ideje tako ne ostvarili? Možda kažu što tiče radničko samoupravljanje u Nemačkoj, sve firme imaju B-trips rad. To je, mislim, to... To je participacija. Tako je u upravljanju. To je druga stvar. Izvinite, nije to ista stvar, samo korigovana. A ista stvar, vrlo moćan predsjednik u Volkswagenu, predsjednik B-trips rad, vrlo moćan čovjek u Nemačkoj. A ne u Volkswagen. A da li znate neko srpsko privatno preduzeće da ima sindikat? Ne znamo, evo to da. A kako ljudi, hoćemo Europu? A Europa ima uređena radnička prava. Ja kad sam na jednoj misli pitao koji mi hoćemo zakon o radu. Imaš anglosaksonski, imaš kontinentalni nemački, imaš nordijski, imaš mediteranski. Ali svi kažu, ajmo menjati zakon o radu. Kako? Razumete? Niko to ne kaže, samo država kaže i ovi preduzetnici. A sindikat ne traže se menja zakon o radu.
Naprotiv, sindikat smatra da ostane ovaj sadašnji. A ti ne znaš koji je ovde sindikat? Ja ne znam, ima samo jedan reprezentativni. Ima samo sindikat u javnim preduzećima. Ima reprezentativni, da. Oni samo postoje, znači sindikati samo u javnim preduzećima. I oni se ne ponašaju do kraja korektno. I sad su dobili predizbore 60 dinara ovaj sindikalne pomoći. Inako prete da će da zabrane ovu emisiju Ćirilica, ja nastavljam tu temu, ko više voli reform tortu, ko više voli doboš tortu. Jel smemo mi tu da govorimo o emisiji, profesor? Pa, ovo je kuvarska emisija, ovo nije politička emisija. Ova emisija je poslastičarnica ideja. A ko je glavni kuvar, izvinite? Ne, ovo je poslastičarnica ideja. Ali ko je glavni kuvar, samo recite? Ne znam ko je glavni kuvar, to je neko iz senke, to su te tajne antisrpske zavere. Ako smeš, reci ko je glavni kuvar. Ali, ja ne smijem, još onda me otpusti ovi prete da me zatvore, pa na šta bi to ličilo? Nije, ovdje se svi bore za kutlaču, pust, nema veze šta je ukazuju. A znači, ovo torta i to nije bitno. Da li je doboš torta, da li je reform torta? Ne, ne, to je za narednu fazu tranzicije ovdje. Profesore, koju tortu ti više voliš, doboš torta ili reform torta? Ja sam izgleda predebel za ovu fazu tranzicije, pa ne jedem tortu ovdje. Profesor je sačuvao živu glavu da testiramo ružu. Da li radije jede doboš tortu ili reform tortu? Ja moram da kažem da se u Srbiji više isplati doboš torta. Popularnije je doboš torta u Srbiji? Da, mnogo isplativija, da. A ova reform torta je mala i skupa. Profesore, ti više voliš tu reform tortu, je tako? Ne, ja moram da priznam da ova doboš malo lepša, ali nisam siguran da je dobra za građane Srbije. Mislim da nisu... Pa za građane nije! Mislim da nisu... Da smo mi daleko od te situacije da jedemo tortu. Bojim se da mi nemamo ni za hleba. Pa i Marija Antoneta je govorila šta će ovaj narod? Ako nema hleba, nek jede kolače. I u Srbiji se to govori. Često... ti siti gladnima ne veri. I završila je lepo. Pošto ti voliš strašno te teorije zavera, recimo to što si ti sada naučio u školi, što sad rekao, to je potpuno u sasvim desetom kontekstu. Svim revolucijama se do te mere upravlja i zloupotreblja. Na tu priču iz osnovne škole, da kad je došla revolucionarna masa u Versaj, kad su uhvatili kralja i Mariju Antonetu, na pitanje šta je ovo, zašto je guža, pa kaže, narod nema leba. Ona je rekla da, pa nek jede kolače. I svi kažu, ona je idiote, ona je... Šta je suština u toj celoj priči? Suština je da je Francuska država, kraljevina Francuska, 5-6 godina pre 1789. bile su loše žetve. Emitovan je papirni novac. Od tada je zabranjena reč banka u Francuskoj. Nijedna banka se u Francuskoj ne zove banka. Vlada je pokušala da interveniše, da maksimizira cenu hleba, ko što smo mi imali crni hleb Sava. I onda ti dođeš u Parizu u prodavnicu, ali nema on hleba. Onda vlada da doskoči trgovcima koji su nenarodni, propiše ako nema hleba za toliko i toliko suva, da možeš kilo kolača da uzmeš. To je mera bila državne intervencije i ona je žena samo to rekla. I istorijski mi učimo da je ona najveći idiot. Imaju zapisnica suđenja Marije Antonete koji pokazuju da je revolucija potpuno drugačija nego što je bila. Postoji zapisi da je u Bastilji, koja je simbol revolucije Francuske, bilo samo 7 zatvorenika. I ovo je, kaže, ljudi tamo nema. Bio Markiz de Sade u zatvor, onaj što je pisao one knjige. Ali svaka revolucija ima svoje legende i tako dalje, tako dalje. Tako da doboš najčešće udara po tuđoj glavi, ne udara... Pa zato si više isplatio. Tako su okrevetali mnogi srpski tajkuni, političari, kao i Marija Antoaneta. Možda su i oni mislili nešto dobro, a ispalo loše. Ovdje ima kod naroda opsesija revolucionarnom državom. I ovdje svaka vlast dovati batnu i ganja ostale. I onda oni drugi dovate batnu i ganju njih. I to je problem šta društvo hoće. Zašto smo mi došli ovdje? Zato ja mislim da bi ova vlada, ako ima političku snagu, a ima, da postavi bar tu platformu, da kaže to je to igralište, to su ta pravila igre, to su te stvari koje više nećemo postavljati pitanja oko njih. To je da li se dug mora platiti, da li se ovo mora platiti. Ali mi stalno mislimo da je najveća ideja ako kaže ovaj
e, za moje vlade vi ste imati popust kad niste platili struju 30%. Ovi, kad mi dođemo, nećete plaćati uopšte struju. Pa sećate, nećete plaćati televiziju, pa nećete struju, sad narod neće da plaća ništa. Jer narod je kao pčele, kad izađu iz košnice, samo ujedaju. To je problem. I zato je najveći proizvod jednog društva pravna država. Društvo smogne snage da napravi državu, ili mu neko spomogne, ili mu diktira. I to je ključni problem našu svest. Taj problem da je država, pravna država, da ti je saveznik, a ne da ti je teret. A ti imaš jednu potpuno agresivan odnos prema tome i stalno kaže, ma šta ćeš ti meni? Ma ja ću na crveno. Ja neću da čekam zeleno. I to je, ja mislim da je sad možda vreme da konačno, posle svih eksperimenta... A kada će Srbija da prestane da ja mislim, juriša na crveno? Pa ja mislim da će ona prestati, jel ovi iz polja što pale kad izgubi glavu i drže štap, oni će verovatno reći, sad stane. I to je problem, da li ti možeš napraviti društvo, da li društvo može napraviti državu ili mora to biti uz neki monitoring. Mi smo se očigledno, znači očigledno smo se mi opredelili da idemo u Evropu, uz monitoring. Mi smo sami izabrali monitoring, to je Evropska unija, kao mi sami vjerojatno to ne možemo. Pošto sami smo se negdje zagubili na putu u Evropu, nas očigledno bankarsko stražarno sprovode u Evropu. Je li to tako? Znači to bankarsko da je. Pa ja mislim da bi bilo dobro da nas brzo sprovedu ako hoće, ali mogu da nas drže u predvorju dugo vremena. Pa juče je rečeno da ćemo do kraja ovog... Mi smo trenutno u karantinu Evrope. Ove decenije ući u Evropu. Ne, a znaš šta je problem? Pitanje je šta Evropa u stvari hoće sa nama, to je misterija za mene. Pošto već sami ne znamo šta hoće... Evropa i ne zna. I ne vladamo sobom, makar neko da... Nema misterija sa Evropom. Evropa hoće samo da uvede pravila za njihove, da kažemo, investitore koji će doći ovdje. I ništa ih više ne interesuje. Rumunija i Bugarska su ušli u Europsku uniju 2007. godine. Hoće neko da kaže da su oni više civilizovani nego pre 2007. Nisu ništa. Isto su ostali manje više korupcija, to smo slušali. Ukinuli su im neke tamo kredite pred pristupnih fondova zato što je stepen korupcije bio veći nego za vreme socijalističke vladavine. To je nevjerovatno. To znači da narod ima nešto u sebi što je loše i ne može njega niko sa strane natjerati da se on promeni ako on neće da se menja. Ali problem je ovdje u Srbiji što svaka vlast misli kad dođe na vlast da treba prvu stvar da promeni da donese nove zakone. I mislim da je to potpuno pogrešno. Mi imamo savremene europske zakone koji su prepisivali ljudi, kao, nismo kao Crnogorci da ostane da piše Slovenija, a donose Crnogoru, kao što su nedavno to oni uradili, ali je samo problem što niko nije hteo da sprovodi. Ne, nije mogo, nije hteo. Nije hteo. Jer samo u sistemu, i tu se sa prostorom zvecom potpuno slažem, samo u sistemu u kome ja kao mali građani zavisim od velikog činovnika, može problem da reši novac. A oni namjerno to rade. Nije ovo slučajno 280 dana čekanje za građevinske dozvole. Pa čim toliko se čeka, neko ko ima novac, on čeka, on hoće čovjek preko reda i onda kaže, koliko to košta da nije 280 dana? On mu kaže cifru, on završi. A ovi koji čekaju na red, oni ne dođu ni za 280, to je prosek. E sad, pitanje je, znači, nije donošenje novih zakona, samo je pitanje sprovođena. Da li se vi sećate one sablje? Da li se sećate sablje iz 2003. godine? Pa država jeste da sprovede zakon, makar... Pa država prva ne poštuje svoje zakone. Prva, sećate se sablje iz 2003. kada su policajci sa uvažavanjem se obraćali vozačima, a vozači sa uvažavanjem policajcima. I to je trajalo jedno, dva, tri mjeseca, niko nije jurišao na crveno. Međutim, kada je popustila policija, popustili ljudi. Znači, Srbi su takav narod, Srbi bi poštovali zakon, ali svi smo manje, više Titovi pioniri. Tako smo vaspitani, da se ne držimo zakona kao pijan plota. Nismo mi, nego i drugi narodi su slični, samo snaga držati. Šta biste kako izgleda, kako izgleda kada zaustavi saobraćajac u Americi? Ti ne smiješ da pisneš, ruke na vola, izađi napolje. Da ti njemu nešto smiješ da kažeš. Ali i on istovremeno sniman kamerom, šta je on tebi rekao, ne on da tebe džepari. I da ti naplaćuje taksu svoju privatnu. Sva ti automobili su ozvučeni unutra, da policajci, pa se opet dešava to što gledamo u filmu. Znači ti možeš, kad imaš jednu ideju, državnu ideju, kao što su imali ti koji su napravili Sjedinjene Američke Države, bez obzira na sve, tu deklaraciju o nezavisnosti, to je osnova američkog društva. 250 godina traje. Pa ne, a tu nema reč demokratija.
jedina, u tom dokumentu ne pominje se demokratija. A postoje pravila igre koji se oni sad drže i to je, izgleda funkcioniše. Znači, snaga, da li društvo može napraviti državu ili mu treba neko pomoći? Mi smo sad u ovoj tački da postoji neka opšta volja da se nešto menja, to su ovi izbori pokazali, postoji neka vrsta podrške, kakve, takve, da se ide u tom pravcu i to su neki prvi koridori koji se mogu možda učiniti, možda. Inače, mi bi to izbegli, ali mi smo dužničko društvo i to je sistem Pavlovog refleksa. Uradi to, dobit ćeš koma šećera. Je Srbija u dužničkom ropstvu, pod prirodnom upravu. Apsolutno, pa država koja troši više nego što možda prihoduje poreza, ona je u dužničkom ropstvu. I ona nama fali 2 milijarde godišnje da bi servisirali... Pa nismo još ljudi, zašto nismo? Zato što mi dobijemo, emitujemo neke hartije od vrednosti 7,5, pa onda 5,5. Za Grčku znamo da je samo išlo gore. Došlo do 28-30%. Ali ako nešto ne uradimo brzo, ja opet govorim o razvoju proizvodnje, ali ako je to zgodnije, Ljubodraže, pa imaćemo vrlo brzo Grčku. Mi učimo studente jednom jednostavnom pravilu. Ako država pozajmljuje novac po kamatnoj stopi koja je veća od stope rasta, ona srlja u nerešivu stvar. Odliva. Kao što kad kapitalista pozajmljuje novac koji je čija kamata veća od profita. Što naši rade, nadaju se da će biti oprošteno. Ne, oni se svi nadaju da će biti oprošteno. Nisu oni propali, propala je država. I bit će imati. A država će stvarno propasti, uće u dužničko ropstvo. Objektivno. I prosto su to spravila. Prema tome, to što je pala kamata sa 7% na 5%, to su fluktuacije na tržištu. Da, deo je i situacija na evropskom tržištu, tako je. A imate nemačku državu koja se zadužuje po negativnoj kamatnoj stopi. Odnosno, nemačkoj državi ljudi daju novac da im štedi i plaćaju kamatu zato što im štedi. Nije to mnogo novaca, ali to govori o snazi nemačke države. Ne, ali moraš parkirati taj novac u neko skladište. Skladište je nemački budžet. Tako je, nije važno da će zaraditi i da će zaraditi. Strategijske su to stvari. I ti sad možda igraš, i ovo što ti strašno zastupaš za industrializaciju, ti možda igraš da budeš u industriji, govorim u industriji, ti možeš da igraš da budeš, da se ukliniš u jednoj tački u neki veliki lanac, pa da se pomeraš na više. Primjera radi, ja sam gledao privatna preduzeća neka u Nemačku, koje su napravljene pre 30 godina, emigranti napravljene, da rade naši ljudi, i to preduzeće je počelo kao sa tri zaposlena, sad ima 450 ljudi i sad ugrađuje prvu ugradnju za Porsche, važni delova u menjaču. Počelo je od proizvodnje trivialnih stvari, e to je snaga da ti napreduješ u toj jednoj industrijskoj strukturi. Što se tiče poljoprivrede, ti imaš latifundijski sistem koji traži svoja prava i kaže daj vi navodnjavajte naša pšenica. To je jedan blok. U Srbiji mora radikalna reforma zemljišta da se obrne. Na tri hektara. Nema proizvodnje. Gde svako ima kombajn na 3 hektara. Nema nov traktor, ali ima 4 traktora. Njemu treba pola imanja za parking. I sva 4 su rashodovana. Jeli nema zadruga. Milojka kaže, ma je kupi trak da idemo na svadbu sa kombajn. Ima i komšija. Ima i komšija. Ti moraš potpuno imati redefinisan cijeli sistem. To su ogromne stvari. Zemljište politike, nasleđivanja, socijalne politike, ukrupnjivanje... A to je zadatak države. To je država. Ali da bi ta država bilo šta radila, ona mora imati upravu koja je prosvećena. Ne sme imati političku upravu. Ne sme imati 3 vrste administracije. Komunističku administraciju, partokratsku administraciju, briselsku administraciju. Gde se one međusobno potiru. Mora biti jasno, i ako ova vlast to uvede, alali je vera, da kaže državni činovnik da ima dostojanstvo, da bude profesija. Ovdje služe za sprdnju i državni činovnici. Svak se izruguje. Svak smatra, ako ima privatni preduzetnik, ako ima 2 kioska, da je normalno da vozi on Bentley. A da je državni sekretar, treba da ide bos. A onaj kaže, sad dođe ti meni na šalter. Znači, ti moraš sada da smisliš kako ćeš do toga doći. Kako? Ako ideš linearno, smanjivanjem plata, ne ješ moći ni ući u bolicu, ni opštinu. Nikako. Znači da kažeš, koliko treba činovnik, koliko treba lekara, koliko treba policajca, koliko činovnik. Daj najbolje nekako da stimulišemo i da počnemo od toga. Ima iskustava. Ima kad je došla Austrija u Bosnu. Kako je iskorenila mito i tako dalje. Zašto postoji mito u istočnim zemljama? Šta je kadijski sistem? Nema advokata, zato se kaže kadija te sudi i kadija tuži. Pa su rekli, mito je toliki, daj da uredimo
A koga uvotio da prije mi to teramo napolje. Ima iskustava. Pitanje snage društva da li hoće nešto da uradi. Da li taj koji je vođa da ima tu jednu ideju, kaže ljudi, ajde da postavimo pravila igre. Ajde da više ova linija bude ovde i da je ne prelazimo. Ovde nego da je prelazimo s one strane. I to su reformatori. To deli državnika od političara. Mi imamo, nažalost, mnogo politikanata, malo političara, a premalo državnika. I zato smo mi u problemu. I možda je vreme da se konačno kaže, ajde da vidimo bar osnovne stvari, bre. Ali Ružo, bar osnovne na primjer, stvari, Hrvatska, da vozimo desnom stranu. Hrvatska je ostvarila ono sve što mi nismo. Ušla u Europsku uniju, ušla u NATO, i oni su očekivali velike pare od predpristupnih fondova, a oni su očajni kao i mi u predsoblju Evrope. Ekonomski traže da zatvore brodogradilišta, traže da zatvore tešku industriju, traže da se ne priključuju na južni tok, nego da na rijeku stiže neki tankerima kompresovani gas i Kuvajta. Da. To su ipak neka prava igre, ni oni nisu srećni zbog toga. A pogotovo mi koji još uvek sanjamo ulazak u Europsku. Pa ja mislim da se ova vlada, prethodna ova dvogodišnja vlada Srbije, njen glavni zadatak je bio Kosovo. Dakle, ona se nije bavila ekonomijom. Sada se vlada zaklala da će ekonomija biti glavna stvar. I ja se bojim da se vlada može, naša srpska vlada, vlada u Beogradu, dosta iscrpljivati narednih meseci, pa može biti i godina, oko toga da li Rusija ili Brisel. I u tim ekonomskim stvarima. Ja mislim, prateći ovo sve što se događa u Ukrajini i što se događa u Evropi povodom Ukrajine, mislim da će, mi smo tu jedna mala zemlja, možemo biti samo žrtva tog, ali mislim da će Srbija... Ali neki naši političari smatraju da je ovo neviđena šansa da oni odigraju ulogu koju je drug Tito odigrao u vreme hladnog rata kao most među istoka i zapada. Ko to kaže? Da i neki političari iz zapadne Evrope im govore budite vi tako na pola puta, mi ćemo sve, ako budemo uveli sankcije Rusiji, sve ćemo preko vas da radimo. A s druge strane, kad se veliki biju, mali stradaju. Sve se preko njihovih leđa to odvija. Šta će se desiti u ovoj situaciji? Pa, ja mislim, prvo da kažem da je ta situacija još nije jasna. I vi ste videli kad je nemački ministar Štajnmajer izjavio da državama kao što je naša ne treba tražiti da se opredele između Brisela i Moskve, da kod nas to uopšte nije niko ni komentarisao, ni uzeo u obzir, zato što je naša zemlja u tom pogledu podeljena skoro kao Ukrajina. Crna Gora se opredelila za NATO. Mislim, pa zato što je to u stvari... Crna Gora uvela sankcije Rusije. Ozbiljno. Da, sankcije Rusije, da. Jesu dramatične. Da, dramatične. Rusija se trese od sankcija koje... Ali Rusija se sprema da uvede sankcije Crnoj Gori, što može biti opasno, jer... A šta može biti? Turisti. Pa, ruski kapital... Praktično je kupio više od polovine Crne Gore. Znao, zgrade su u Crnoj Gori, Rusi mogu samo da ne dođu. A ko će da im dođe? Ali ja mislim da je najveći projekat koji je Srbiji ovako na dohvat ruke, to je taj Južni tok. Drugog projekta ovde sigurnog, mislim, mi nemamo, ali ja mislim da je, kao što vi znate, da su tog projekta vlasnici 4 firme, od kojih su 3 zapadnoevropske, francuske, italijanske, nemačka, i na njih niko ne vrši pritisak da jednostavno ugase tu firmu. Je li tako? Niko ne vrši pritisak na francuski Electricité de France, niti na ovaj BASF nemački, niti na Enin italijanski. Njih niko ne pominje. Oni dalje rade svoj posao kao se ništa ne događa. I ja mislim da tu ima mnogo para da bi to moglo tako da padne, ali da ćemo mi morati... Ružo, jesi ti verovao u neke prošle reforme? Ja uvek verujem u reforme. Ti uvek veruješ u reforme? Ne, ja sam, pravo da kažem, protiv svakih reformi gde treba da budu otpisani dugovi bankama koje su davale kredite neobezbeđene i preduzetnicima koji u stvari nisu imali proizvod. Na štetu naroda, na račun izmena zakona o radu. I juče je premijer rekao da će u zakonu o radu biti definisan način formiranja plata. Ja sam mislila da o kapitalizmu se ja s mojim poslodavcem dogovaramo plati. Šta ima da se tu meša država? E, država će se umeša u to. Ja ne znam, ja otkad pamtim. Svaka država, svaka vlast je
uzimala od sirotinje i davala bogatima. E pa ja hoće ne moram to da se promeni. Neće izgleda. Za našeg života, profesore. Ruža je stručnjak za te redistribucije. Ja ne, ovaj profesor Zec radi u javnom sektoru, mislim. Prema tome, on bolje zna kako to ide. Znači, bi ja tamo radila. Ruža, ja sam baš... Ja radim u javnoj službi. Pa, mislim, sve jedno. Ja radim u javnoj službi, a javna služba je univerzitet u Beogradu, to je javna služba, ja sam profesor. To je ista stvar u Nemačkoj. Ja bi imao mnogo veću platu u Nemačkoj. Ne bi vi, zavisi kakav ste novinar. Ja bi imao po statusu. Ako sam redovni profesor, ja bi imao 8000. A vi, ako bi bili dobar novinar Špigla, imali bi 6. Pa, dobro, videli bismo. Ili 60. Ali ovo je prosto statusna stvar. Pa čekajte, i do statusa se dolazi po nekim kriterijumima tamo. Pa dobro. Ovdje u Srbiji, ako nisi na vlasti, ti nemaš nikakav status. Ovdje bi država trebala, pošto je u ekspozeu pomenuto obrazovanje, i koje ja mislim da je strašno važno, pomenuto je zdravstvo, to je strašno važno. Treba da se jasno zna šta se hoće. Ovo je potpuno suludo da ti puštaš da ti najbolji deca odlaze, da ti 7 dečaka iz matematičke gimnazije odu u Englesku, a da ima škola na svakoj, gdje ima pošta da se uplati školarina, tu otvara se univerzitet. Zašto u jednoj Nemačkoj, ovako je ona nama kapa? Austrija je samo tu da prati, ali Nemačka je ovdje kapa. Evropa je prošla Nemačka. Možemo mi reći da vidimo kakav je nemački sistem školstva. Pa ko može biti sudija u Nemačkoj? U Nemačkoj ne može biti sudija koji nije završio državni pravni fakultet. Ne može. Ne može ni u Grčkoj? Ne može. A kod nas sad može. Pa da vidimo koliko Nemačka daje za visoko obrazovanje. Pa da vidimo koliko Nemačka ima lekara po glavi stanovnika. Pa kolike oni imaju plate. Pa koliko ima službenika. Pa da vidimo samo da nam se javno predoči nešto što ja znam. Pa će se onda postaviti sasvim drugačije neke stvari. Vi ovdje dođete u situaciju da neke službe, javne službe, do koje je nekoj naciji stalo, izlažu se ruglu. Ovdje se smatra da sa jednim kioskom ti možda imaš veću zaradu nego hirurg, nego profesor univerziteta, a da kontrola leta treba da ima ili bajato iz 20.000. Pa da vidimo koliko imaju ti ljudi. Kontrolori leta imaju svuda velike plate. Ali imaju i profesor. Svuda. Imaju. Imaju i lekari u Nemačkoj. Imaju drugi ljudi. Da vidimo koliko nam treba lekari. Ja bi vama uzeo i ovo što dobijem. Pa bi. Jer ste vi vaspitali sve ove koji nas muče. Vaši studenti su bili ovi koji su se menjali na vlasti u Srbiji, koji su nam upropastili život, sve su to tvoji pitomci. Ti si njih učio šta da nam rade. Prema tome i ti moraš da platiš cenu. Dobro, pa ja smatram da država treba da napravi recimo takvu reformu da kad ja idem kod privatnog od lekara da plaća Republički fond za zdravstveno osiguranje da ja plaćam doprinos. Izvinite, zašto bi ja plaćala iz svog džepa, već plaćam, a 50% građana Srbije, recimo kod zubara, ko ide kod državnog zubara? Niko. Ko ide u laboratoriju državnu? Niko. Zašto bi ja to plaćao iz svog džepa kad već jednom plaćam? Pa da vidimo onda... Ko će, mislim, gde da, ko je koliko kvalitetan, to ćemo da vidimo. A ovako mi ne možemo to da vidimo. Kako da se pomirimo da je Srbija toliko lepa zemlja, ali da je toliko skupa za održavanje. I da niko neće da nas izdržava, a nismo u stanju sami to da uradimo. Kako da... Ti si takav šarmer da si verovatno našao neko ko će ti izdržavati. Ja ne mogu da radim. Našao sam jednu, ali ni ona više neće da mi izdržava. Moram da nađem neku novu kandidatkinju. I ova je digla ruka. Ja mislim da će ti tender biti neuspešan. Ja dajem sebe na tender. To još nikad nije bilo na televiziji. Možda se javi neki strani investitor. Ne, možda se javi neki strane investitorke koja bi radila na mene. Ne, tako je. Ne, Ruža kaže da si javiti investitor, pošto je to sad moderno. Investitorka, da, nemoj. Ne, odbijamo sve investitore, samo primamo investitorku. Ali, ovo nije vreme za šalu. Nije. Ovo su ozbiljna vremena.
ko znamo šta nas čeka, a da li može neka reforma da bude bezbolna? Je pamti to istorijska praksa. Nije da bude neka teška reforma da patimo u znoju lica svoga, rad je ropski, to smo probali više puta pa nam se nije primilo. Je li ima neki recept za Srbiju? Reforme pod anestezijom, reforme bez bola, reforme bez rada. Ja bi to probao. Je li ima, profesore? Je li ima to u nekoj teoriji, praksi? Dobro je, vi ste jedan duhovit čovjek i kad bi mogli da izvozim vaš arm, platni bilans bi bio ravnoteži. Ali, šalu na stranu, kad imate društvo, recimo... Ne da zabavljam moje siromašne Srbe. Ja sam čovjek rođen da zabavljam bogate građane Evropske unije. Ali zašto... Znači, ja svojim studentima često preporučujem jednu dobru knjigu, pa i ovima koji imaju višak vremena, da pročitaju sentimental povijest Britanskog carstva. To je naš čovjek napisao. Vrlo interesantno. Zašto Engleska nema reformi i revolucija? A zašto mi imamo? Zato što su te bazične neke stvari postavili tako da ti ne možeš mnogo ni da zastraniš. Ni da zastraniš. Oni su jednog obesli kralja, mi smo svakog drugog smo obesli. Znaš što je reformatore, moderniste? Molim, pa ne, ozbiljno. E, to je ta jedan mehanizam da jedno društvo napravi koje nema resursa. Koje nema prirodu, nema gaz, Rusi pumpaju gaz, ovi imaju naftu, ovi imaju alaha i tako, oni nemaju to. Njihov glavni adut i resurs je čovjek i njegova organizacija i sistem. Londonski City je njihov. Pa sistem, pa sistem. Pa sistem, pa City. Zašto je City? Oni su recimo izmislili offshore ove zone. Očekivali ruže, ti vjerovala da će City da se preseli. Ne, ali oni su izmislili za druge, nama da uzmu pare, a ne mi njima. Kako je, recimo, politika u Londonskom Cityu bila kada je ekonomska kriza? Oni su bili proti svakih reformi. Pa ne, treba se učiti o tome i to je ta fenomen te države. Ali Englezi nama savjetuju reforme, a oni neće reforme. Ne, zato su oni dobitnici ove finansijske krize. Oni su izmislili offshore ove zone. Pa normalno, izmislili su. Oni su pod njihovom jurisdikcijom, oni tu zarađuju. I ne daju da se to ukine. To bi ne može ni Nemačka ni Francuska da inatera. To Amerikanci i Englezi. Samo za moje studente na ovu temu. Kad sam mi pitao, složili smo se da je teška situacija u Srbiji, šta bismo da radimo? Da li je to industrializacija, da li nešto drugo, nešto treće? Jedan student je mrtav ozbiljno... Nemojte o radu, nemojte da nas deranžirate. Jedan student je mrtav ozbiljno ustao i rekao sljedeće. Profesor, ja predlažem da mi u Srbiji ne radimo ništa. Da ostavimo ovako kako jeste i da dovodimo ljude iz sveta da gledaju kako ne valja raditi. Eto, to je bio predlog jednog mog studenta. Možda treba o tome raditi. Muzej se napraviš, muzej neradnika. Yes. Muzej neradnika u Srbiji. Pa to bi bio najposećeniji muzej u Srbiji. Ali vidite, recimo, mi... Ranije je bilo ono junaci socijalističkog rada, pa su bili Mariću... na onih hiljadarka. Ali evo imate statistiku. Ja mogu nešto kažem, mi nismo bili nezadovoljni kako kažem, što rekao jednom Petar Božović, da, nismo bili nezadovoljni, mi nismo izvršili nikakvu revoluciju, nikakvi protesti, tako, kod nas nisu bili. Nas su naterali, ne, kako vam kažem, ja mislim da ni ona 2000. godina, to nije baš u našoj organizaciji skroz. Ali evo vidite, još jedna zabluda. Još jedna zabluda. Mi, nas preziru drugi, pa mi preziramo i sami sebe. Ne preziramo i sebe. Pa vidim ja da to, mi ne radim i tako dalje. Pa dobro, mi odavno ne vladamo sobom, tako da je moguće i to da. Ne, ali imate statistike. Statistike. Koje pokazuju da su Grci. Da više rade od Nemaca. A, vremenski, ekstenzivno. Ne, i ekstenzivno i intenzivno. Nego ti si napravio jedan sistem. A propast Grčke pokazuje da se niko od rada nije obogatio, nego samo osiromašio. Ne, ne, a šta se desilo? I zato bolje mi Srbi da ne radimo ništa. Ne, ne, a šta se desilo ovo? Bolje ćemo živjeti da ne radimo ni ovoliko. Šta se desilo ovo kad je počela grčka kriza? Pa kad je došla ova Christine Lagarde, rekla, a šde je novac koji je vaša elita uzela? Kad im izdiktirala, pa sećate da je ona uhapšena. Vi ste opljačkan narod, pljačkaju vas i drugi, pljačkaju sistemom, ali vi ste opljačkali jedni druge unutra. Pa ste imali olimpijadu koja je sa tolikim prevarama i tako da je, tako da je. Znate, mnogo su složenije stvari vezane za naciju nego što na prvi pogled izgledaju. Mi patimo stereotipa. Ja sam neki dan govorio sljedeće.
kad sam govorio na nekoj konferenciji mali preduzetnika, u redu, zakon o radu, šta ja znam, da se ne mešam u to. Da im ne platite nikakve plate, vi opet ne možete ništa da rešite. Jer radnik nije samo proizvođač, on je i kupac. Kad je Ford počeo da pravi te automobile, on je 4 puta podigao nadnice i rekao je, ako oni ne mogu da kupe auto, ne treba ga ni praviti. Ovi naši ljudi misle, koji nisu za izvoz, pa ti sad sutra smanjiš plate, ne može niko da proda ništa. Zašto pada prihod? Pa pada PDV i na hleb, i na kifle, i na svašta pada. Mi ne shvatamo da je ekonomija to. Što su veći porezi, to je manji prihod u državnom budžetu. Pa jeste. Tako je ispalo. Pa tako je ispalo kad si prešao na Leferovu krivu. To se uči na fakultetu još. Naime, tvoja nečija potrošnja je nečiji prihod. Međutim, ovdje svaka socijalna grupa ima individualno posmatranje, nema sintetičkog mišljenja. Zato ja plediram da se... A kako je moguće da kad Nobelovci, Krugman, Štiglic predlažu da kriza ne može da se reši apsolutnom štednjom, zamrzavanjem svega i svačega, nego razvijanje potrošnje gde će se razviti i tržište i proizvodnja, imaće ko to da kupi. Ne, ne, a ti imaš situaciju, Krugman, on emituje dolar i za dolar može sve kupiti. Ti kad emituješ dinar, on se automatski pretvara u euro i ovdje ti kad povećaš plate, on juriša na stranu robu. Kad Francuzima povećaš plate, on poveća potrošnju francuskog sira, francuskog vina i Peugeota. Prvo što su to dobri proizvodi, drugo što on ima nacionalni cvet. Probajte vi prodati hamburger bilo gdje sem u Parizu, gdje žive turista, u Orleanu. Ne, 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 on neće. On ima visoku svijest, on ima predstavu da je taj krug, da piljar hrani pekara. Imamo situaciju da je u Hrvatskoj pobedio akcija Kupujmo domaće, ako nas su se smejali s tom akcijom. A šta bi smo prodali domaće? I da imamo tu akciju. Šta imamo domaće da ponudimo ljudima? Evo profesor govori, imamo domaći Peugeot, imamo domaći sir. Pa nemamo, u tome jeste problem Srbije. Pa imamo recimo vino koje je 10 puta skuplje nego čileansko. I ti moraš biti onda stvarno ober patriota da to kupi. Pa kolike količine imate? Problem je, upravo to smo govorili o ruskom tržištu, kolike količine imamo? Moguće da imamo neke egzotične primjerke ovako, u nekoliko, ne znam ja, 100 litara ili 1000 litara. Ali mi nemamo veliku količinu robe. A ljudi o tome niko ne misli. Počeli smo tako misliju. Nemamo i za sebe, a kamo i izvoz. Za neke druge. To je ključni problem Srbije. A pre 30 godina smo imali. Da li vi stvarno mislite, neko ovdje u ovoj sali, misli da je onaj Renault 4 koji je imao onaj oblik kape francuskog žandara bio bolji od našeg Juga? Nije. Bio je na istom tehnološkom nivou. A dobro, ipak je taj Jug u Americi, a mi ostali Jug, plasiran i reklamiran, najjeftiniji i najgori auto na svijetu. A čekajte, ali samo još jedno pitanje, molim vas. Kako je Slovačka uspjela da razvije autoindustriju, a da nikad nije imala fabriku ni jednu, danas ima 3, ima godišnju proizvodnju od 1 milion komada. Srbija je imala od 1953. godine Fiat, imala talijansku pomoć, imala ozbiljan plasman na rusko tržište, imala tradiciju, imala 245.000 proizvodnja automobila iz 1989. godine. Danas Fiat ima 120, polovinu toga. Kako su oni mogli, a mi ne možemo? Oni su, čini mi se, bili u goroj poziciji nego Srbija, kad se govori o socijalizmu. Oni su potpuno bili isključeni. Mi su obarem nešto znali. Beča, fabrike, te su 30 km od granice. Prostore Zec. Geostrateški je važno gde su. Pa nismo ni mi tako daleko, samo nemamo ljude. Pa mi i dalje tvrdimo, pa ne, ne, pa nismo mi isto. Mi i dalje tvrdimo da smo istok na zapad, a zapad na istok. Mi to tvrdimo. A u stvari nismo nigde, jel? Pa ne, naša glavna to parola, a Bratislava ili Peču, sve je to tu. I to se prosto, to je jedan prostor gde je to stavljeno. Pa oni su imali najlošije rezultate dok se nije preokrenulo geostrateška tu stavlja. Ako se sećate, 91. druga, šta je bila Slovačka? Ne, Mečer je bio poslednji diktator kao i Milošević do 96. godine. Oni su poslednji krenuli u tranziciju. Ali stigli su istoka i prestigli su čak i Čeha. Ali je prestigao samo region oko Beča. Kad pogledate onaj autoput što ide istog zapad, ta sela su gora nego naša. Pa to je kapitalizam. Oko Bratislava, to je što je Beča. Ma vrlo je, zašto Rumuni, bilo kakva rasprava zahteva toliko mnogo detalja, nijedna istina nije jednoznačna. Mi patimo od olako običanih brzina. Nekom se nešto učini. Mi patimo od prepoznavanja stvari. Razumijem, nama se čini, mislim, ne mislim ja vama ili meni, pa i meni čak. Ja tek kad onda vidim jedan nivo posmatranja, drugi nivo, treći nivo,
Nama zato treba država i treba nam strateško promišljanje da ti 7 puta meri jednom seci. Ovdje samo svako drži makaze i odmah reže. I svako počne ispočetka. Mislim, i svako zna šta treba. A to je prvo što počne ispočetka. Ispočetka, ruši. Ti nemaš ni jednu instituciju, ti ne možeš statistiku redefinicati. Vidite vi kako mi to imamo ta ministarstva. Dali ste mi ovako priliku da kažem jednu interesantnu informaciju. Mi smo prebrojali Laza, naš ministar financija je prebrojao da nas ima u javnom sektoru 785.000. Otvorite bilten javnih financija, naćete cifru da u javnom sektoru Srbije ima 450.000. Pa ko je pogrešio brojenje? To je isti. Ovo je vlada. Ministarstvo financija izdaje taj. Ali to je nevjerojatno. Gledajte, to je isto. Jedan je ministar financija, a ovo je ministarstvo financija. Ovdje piše 450.000, a on čovjek kaže ima nas 785. Znači, naša statistika je opasna stvar. Laže nas. Ima ona lepa što pomisliš, to statistika naslika. Ili to je Branko, statistika je tačan zbir netačnih podataka. To je rekao, statistika naša dika, što pomisliš, što naslika. Da. Pa nama nije ni Misler prikazao kako je on došao do te brojke od 780. Ali primjere radi. A ne sumnje da su njegove informacije tačne. Zato bi vlada trebala da kaže. Ajde da vidimo koliko ima javnih službenika na broj na 1000 stanovnika, na 10.000. Da konačno znamo. Nego ovdje je, sve su poluinformacije. Da vidimo koliko ima lekara. A evo sad Slovenci ušli u Evropsku uniju, trebaju 4000 lekara i najbolji lekari Srbije odlično u Sloveniji. Ti školuješ, ti plaćaš i oni najbolji odošli, a nama dopaš ovi koji nisu mogli da odu. Razumijete? Treba imati ozbiljne analize. I tamo neko, kad sedi u državi 20 godina, ali nije da došao politički, da je došao, on se specijalizuje za jednu stvar i možda ga pita. Ali ovdje se smatra da je državni posao, on je do te mere stavljen na stup srama. S pravom, verovatno. Ma nije baš sud. Pa je. Lekari isključivo žele da se zaposle u državnom sektoru, jer je tu, ja to znam pouzdano, evo sad, da ću kažem sad primjer, to sa Nemačkom, prvo čekaju godinama da se zaposle u državnoj klinici, jer je tamo za specijalizaciju, za napredovanje, bolji uslovi nego u bilo kojoj privatnoj. Onda ja znam slučaj da su ljudi išli u Nemačku, pozvali ih po ovom tenderu, išli u Nemačku, vratili se, nislili da prihvate nekoliko ponuđenih poslova, bolje im je da idu da rade u Vršcu nego tamo gde su im ponuđeni. Ja recimo, ne nudi se tamo Berlin i šta znam, Minhen i tamo. Nudi se selo, naši, nego selo, da. I ti ne možeš 10 godina izaći iz tog sela. Kad odiš jednom, normal. Pa znamo, ali to neće da prihvate naši lekari koji su perspektivni. Bolje biti prvi u Srbiji nego poslednji u nemačkom selu. Pa ja mislim da to je istina. To je dobro i to je dobro i to je tako. Pa to je istina. I najzad i patriotizam prevlada u ovoj ćirilici. To nije patriotizam, pa neka nas i zabrane. Ovo je bila ćirilica za večeras. Nekako smo se odbranili.